Dobar dan, počinje emisija Posle ručka koja će možda da nas buni, a možda i završimo sa nekim pametnim zaključicima. Ukoliko je štetno ići kod lekara, pa onda insistirati na pregledima, pa otići u privatnu praksu, i šta je uopšte greška lekara, a šta je greška pacijenta? Da li je greška lekara ovo što se dogodilo u Srbiji, po ko zna koji put da pacijent umre? Da li je greška nešto što je, eto, završilo možda neko život sa 60 godina, a mogao je da živi 70, 80 ili 90? Da li smo mi ti koji treba kada odu na privatan pregled, kako bi skratili onu groznu listu čekanja, koji treba da pitaju dobar dan, da li vi imate dozvolu za, pa onda, snimanje, operaciju, anesteziju, je li to onda ponašanje? Odemo kod zubara i pitamo da li ste vi zaista zubari, da li imate dozvolu da se bavite jednim delom moje lobanje. O tome danas razgovaramo sa profesorom doktorom Gradimirom Dragutinovićem, viši naučni saradnik, radiolog, radioterapeut. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Doktorka Vesna Ivanović, ortoped i veštak sudske medicine. Biće mnogo pitanja. Dobar dan i hvala vama. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Doktorka Mirjana Babić-Simić, specijalista preventive. Dobar dan. Dobar dan. Doći će, dolazi iz Novog Sada, Sanja Hadžibarijanović, ona je advokat koji se bavi upravo ovakvim slučajevima i sa jedne i sa druge strane. I doktor Milan Colić je direktor specijalne bolnice za plastičnu, rekonstitutivnu i estetsku hirurgiju, koji se nekada bavi posljedicama, ali je prvi, a trenutno možda i jedan među retkima koji ima sve dozvole. I koliko je to smisleno, potrebno, koliko je to birokratski i naporno i gde mi to možemo da proverimo u emisiji Posle ručka. Prvo ćemo da pustimo reklame kako nas kasnije ne bi prekidali, a onda počinjemo emisiju reklame. Evo ovako, počinjemo emisiju. Od početka godine Zdravstvena inspekcija Ministarstva zdravlja izvršila je 4017 nadzora, a zbog nepoštovanja propisa 24 privatne zdravstvene ustanove izrečena je zabrana rada. Poslednja zabrana rada izrečena je juče u ordinaciji opšte medicine u ulici Vojvode Vlahovića u Beogradu, u kojoj je preminula 72-godišnja pacijentkinja koja se nije probudila iz opšte anestezije. Imamo i mi pre toga jednu žestoku istoriju umiranja pacijenata u privatnim klinikama. To je insistiranje da budete operisani, da se skrati neki rok i tako dalje. Nikako ne otvara ona vrata, a za šta ste vi stručni i da li je pametnije da se požuri i ode u privatnu praksu. Ja moram da vas pitam, koja je osnovna elementarna razlika, u stvari koja je osnovna i elementarna prednost privatne prakse u odnosu na ovu našu državnu za koju imamo knjižicu, ne trebaju nam pare ili nam treba mnogo manje para, ali su liste ogromne? Zavisi od prakse do prakse. Znate, mi imamo veliki broj, negde oko 1200, koliko ja znam, organizacija, privatnih organizacija, od prostih, znači, lekarskih ordinacija, odnosno doktorskih ordinacija. Mi imamo zavod, odnosno dva zavoda, Dijagnoški centar Hram, naprimjer, to je već drugačija organizacija sa drugim ovlašćenjima i mogućnostima. Onda imamo, naravno, bolnice, koje su isto tako veoma ozbiljne i snabdevene, odnosno opremljene odličnom opremom i odličnim kadrom. E, sad ste rekli ključnu stvar. Odlična oprema i odličan kadar. Koliko često ta dva idu zajedno i da li treba da nas privlači odlična oprema, obzirom da i tu opremu i te nalaze mora neko da pročita? Tako je. Znate, u privatnoj praksi postoji bolja mogućnost da se proberu, prosto tako da kažem, odnosno nađu doktori koje ćete platiti naravno više, odnosno mogu da dobiju veći prihod, da zarade veći prihod, obrađujući pacijente i naravno da sve privatne prakse, koliko ja znam, pogotovo ove ozbiljne u kojima nije one man, one show, odnosno jedan čovjek, jedna praksa, da su to prakse koje su angažovali najozbiljnije stručnjake, odnosno najbolje stručnjake iz naših vrhunskih centara ili su učestvovali u školovanju vrhunskih opet doktora koji pre svega imaju mnogo više vremena da razgovaraju s pacijentom, mogu više da mu posvete pažnje, da naprave detaljniji praktično kontrolu zdravlja takvih pacijenata i kad se sve to složi sa dobrom opremom, vi imate praktično onda sjajno zdravlje ili zdravlje na nivou ovih visoko razvijenih zapadnoevropskih država. To je nama daleko, doktore, isto kao što nam je daleko da platimo to isto lečenje na Novom Zelandu. Znači, sve što se plaća u tom iznosu koji je realan,
je nama nedostupno, ali ljudi se zaduže, ljudi vape za zdravljem. Kad je zdravlje u pitanju, najčešće si ne pita šta košta i tako završavamo u tim ordinacijama. Doktore Solić, ja sam vas i najavila kao nekoga koji je najčešće pričao o dozvolama i o pravdi i nepravdi u kompletnom tom sistemu izdavanja dozvola. Da li je došlo do toga, otvaranjem ovolikog broja ambulanti, da mi pitamo li vi imate dozvolu za operacijenu salu, vi imate dozvolu za uvođenje u opštu anesteziju, da li vi imate čoveka koji je adekvatan da me uvede u anesteziju, ili da pitamo sa vrata, jeste vi uopšte hirurg? Kako mi kao pacijenti da priđemo nekome koji je spreman da nas primi, pa nam da na 12 čekova ili na rate? Ne, čekajte, ajde da ne preteramo sad baš u tom smislu. Shvatam ja šta hoćete da pitate, to je meni vrlo jasno. Ali ja bih sada postavio do pitanja kontra, samo vratit ću se na ovaj slučaj sa kojim ste počeli. Jedno pitanje za sve medije zajedno i za sve inspekcije zajedno. Svačija komplikacija i svačija smrt je strašna stvar. Ali kad će da prestane da bude vest ili treba da bude vest jednako kao i drugi, umre pacijent u privatnoj ordinaciji, pa nije taj lekar njega napao s vrata i oduzeo mu život. A kad će da postane vest, umre pacijent u kliničkom centru, ovom onom ili tako dalje, što se svakodnevno dešava. Ovo su naj... Evo, moram, napravit ćemo digresiju. Samo da trenutak. Znači, ja kao jedno od najstarijih, čini mi se u Srbiji, privatnika, moja prva registracija je preduzeće za pružanje zdravstvenih usluga, nije bilo moguće registrovati ni ordinaciju, ja sam bio poligon za sve moguće inspekcije. I nemam ja ništa protiv, oni treba da dolaze. Lekar sam po sebi, da se vratim malo kroz istoriju, ne mora sve da zna, ali mora da zna šta ne zna i time ne treba da se bavi. I zakon je tu vrlo određen, da ne kažem od Hamurabija, znači od 1700 i neke godine pre nove ere, pa do danas vrlo je određen. Lekar se kažnjava ukoliko pogreši na neki način, jel? A niko neće da pogreši iz neke najgore namere što je nekome zaista hteo samo da uzme novac u nekih higijenskim uslovima ili bilo šta. Ali upustio se u nešto što ne zna da radi. Evo, moramo digresiju kod toga kad ste rekli, ovo su vam najčitaniji naslovi, zaista najčitaniji, bar na portalima, ne znam kako to ide u štampi. 18-mesečna devojčica Sara Marković preminula je na dečijem odelenju Vranjske bolnice. Državne. Roditelji Marijan i Dušica su tada tvrdili da je izabrani lekar mesec dana lečio dete od prehlade i da nije dijagnostikovao upalu pluća, od čega je nesrećno dete preminulo. Pa onda, četvorogodišnja Dijana Marinković iz sela Ćukovac preminula je na dečijem odelenju opet Vranjske bolnice. Dan pre smrti majka i baka su je dovela kod lekara koji je konstatovao da ima upalu grla, prepisao injekcije, uveče dobila visoku temperaturu, oni su je vratili sutradan u bolnicu, stanje se pogoršavalo, počela da se guši. Elem na obdukciji je utvrđeno da je umrla zbog gušenja, koja je posljedica jake upale grla. Pa onda, Ljubici Mitrović je pukla slepo creva u Leskovačkoj bolnici, primljena je sa povišenim pritiskom i dijabetesom, umrla je zbog sepse i zakasnila operacije. Jelica Radović preminula je nakon operacije čukljeva, znamo za taj slučaj iz 2006. godine. To su najšitaniji naslovi, ne govorim. Pa Ljiljana Rambašić, 18, sepsa, nastala usled neadekvatnog lečenja zapalenja slepog creva i znamo za trudnicu koja se porodila u Inđiji, rodila je zdravog dečaka, nakon porođaja došlo do komplikacije, posteljica nije mogla da se odvoji, Bogdanka je preminula. 7 dana nakon njene smrti babica je izvršila samoubistvo, nije mogla da podlegle tim pritiscima. Uprkos našem lečenju pacijenti preživljavaju. Ako dozvolite, loš ishod lečenja ne predstavlja lekarsku grešku. Znači, loš ishod lečenja se može dogoditi iz čitavog niza razloga. U Nemačkoj, koja je jedna od najuređenijih zemalja, godišnje kao posledica lečenja, lošeg lečenja i lekarske greške, umre više ljudi nego u saobraćajnom traumatizmu u toj istoj zemlji, koja vodi vrlo striktne protokole o tom. To od kad su došli naši lekari ili... Ne, to zaista nema veze sa time. Znači, lečenje ne podrazumeva uvek izlečenje. Znači, mi u ovom konkretnom slučaju, ovoj pacijenti, mi možemo govoriti o nekim administrativnim propustima, ako su oni radili, a nisu imali dozvolu ili nešto slično. To je zaista predmet nekog sudskog ili nekog drugog istražnog postupka. Ali samo lečenje i to što je pacijentkinja preminula, nažalost, ne mora da bude ni u kakvoj vezi sa lošim i sa nekim činjenjem koje je dovelo do toga. Znači, ona je možda imala čitav niz komorbiditeta, bila je bolesna i dogodilo se da se sama intervencija iskomplikuje na taj način. Ako govorimo takođe o lekarskoj grešci, mi smo bili jedna od retkih zemalja gde je pitanje lekarske greške bilo pitanje krivične odgovornosti.
To je svuda, sada još uvek postoje i u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti i u Krivičnom zakoniku nekoliko dela iz domena pružanja zdravstvenih usluga. A neko odgovara, to je osnovno. Kako da ne? Mislim, vode se postupci i dalje. Sada je sud, ne mogu, mislim ja, kak, pa jeste, naravno. Ali gledajte koje više... Ja vas molim, samo jedna stvar mi zaista smeta. Da li je ova emisija zamišljena kao napad na lekare koji moraju krivično odgovaraju? Ne, ovo je više napad na pacijente. Dajte da pričamo o struci, molim vas. Ne, ovo je više napad na pacijente, ali ovo je prosto uvod u to. Sad vas biti napad štaka. Ovo sam htjela da kažem. Znači, sadašnja naša sudska praksa, nije na meni da o tome govorim, ali prosto involvirana sam u to, počelo je da u parničnom postupku, znači u postupku u kome se utvrđuje naknada štete, znači naknada štete za počinjenu komplikaciju ili, ne daj Bože, smrt, da se tu utvrđuje postojanje odgovornosti. Jer krivični postupak podrazumeva ovo što je kolega rekao, neku nameru, da ste vi imali nameru da naudite pacijentu. A ako se to dogodi iz nekog razloga, nehatno ili prosto se dogodi neka komplikacija, onda je to pitanje naknade štete. I u svetu gde je osiguranje uređeno, to se vrlo lako rešava. Tačno se zna, ima neki ekvivalent. Ta nesreća koja se nekome dogodi, to je grubo da se izgovori, ali zaista je tako, ako vam ostane, evo, kolega je plastični hirurg, ako vam ostane veći ožiljak ili nešto od onoga što ste vi potpisali da ste saglasni da će vam se dogoditi. Znači, mi polako ulazimo u to. Znači, ne samo za operacije i za procedure. Na zapadu vi potpisujete na tri lista, jedno po jedno, taksativno, sa čim ste vi upoznati da će vam se dogoditi, da možete da umrete, da dobijete emboliju, da dobijete sepsu, alergiju na sve i da ste saglasni sa tim komplikacijama, da ste upoznati i da prosto znate. Nama je to strano, nismo se time bavili, ali to će prosto doći i ovde i mi kao doktori i pacijenti moraju, ali to je, vidite, to je još uvek na nivou bulevarske štampe. Neko premine i onda se o tome priča kao o nečem neverovatnom. Znači, komplikacije u lečenju se svakodnevno dešavaju i u privatnim ordinacijama i u državnim ordinacijama i to a priori ne mora biti lekarska greška. Znači, lekarska greška mora biti, pored lošeg ishoda lečenja, mora biti da ima korelaciju i sa nekim namernim lošim činjenjem ili nepraćenjem protokola lečenja ukoliko oni postoje. Ili tih nekih vodiča dobre prakse, ili u ovim procesima akreditacije sad postoje neki... I gde tu, recimo, loša, pogrešna dijagnostika, gde tu spada pod ovo što ste sad nabrojali? U kom smislu govorite o pogrešnoj dijagnostici? Vi morate da dokažete da je nešto pogrešno dijagnostikovano. Znači imate, čak možda premine, sad smo pričali, od administrativne procedure do zaista dokazane lekarske greške. Ali to ne znači da je to napad na pacijenta sa predumišljajem, pa je to smrtni ishod ili komplikacija rezultat toga. To se stvarno ne radi. Da, ali nemar, pitam vas za nemar. Pa i nemar je takođe isto bitna komponenta. Apsolutno, nemar jeste. Nemar jeste, ako se dokaže, naravno da treba da se osudi i kolega i doktor, kogod hoće, ako se dokaže. Ali ne može a priori javno mnjenje da optužuje nekoga bez argumentovanih dokaza da je to učinjeno sa nekom namerom. Zaista ne. Sad vas pitam kao veštaka, pitam vas kao doktora. Ta ideja da je neko pogrešno lečen u određen period i da to mi ne možemo da dokažemo, nismo tako daleko otišli, da će to da ishoduje time što neko živi 70 umesto 90 godina ili 60 umesto 80, da li kod nas uopšte u praksi veštačenja postoje takvi predmeti? Pa ne, o tome koliko biste eventualno živeli, ali zaista u svakodnevnoj praksi postoje, ja ih radim relativno često, da imate loš ishod lečenja. Recimo, neko ima prelom pa mu zaraste loše, pošto sam ja ortopedski hirurg i traumatolog, onda u tom smislu, znači, ostane deformitet, pacijent smatra da je to moglo da bude bolje, nije bio upoznat sa time. Dakle, još sam ovo htela da kažem, lekarska greška postoji u užem i u širem smislu. Vi imate tu lekarsku grešku u širem smislu, gde vi, praktično, pacijent ima pravo da tuži za naknadu štete ukoliko čak i rezultat bude relativno dobar, ali on nije bio upoznat kakav će biti. Znači, na nama je kao doktorima da njih upoznajemo, tako propisuje zakonodavac, da pacijenta moramo detaljno da upoznamo sa svim segmentima lečenja i sa mogućnostima komplikacije i sa time šta ćemo u kom trenutku da uradimo ako u nekom pravcu krene.
to nama ne izgleda baš simpatično, jer smo mi svi kao doktori, naročito mi hiruzi, zamišljamo da smo na neki način u nekoj poziciji superiornosti. Ali sam naš posao se zove zdravstvena usluga. Mi smo davaoci usluge. Mi moramo na neki način da budemo i servilni i na neki način da se tom pacijentu priklonimo i da mu objašnjavamo mimo stručnosti. Znači, moramo da imamo i taj jedan segment gde ćemo da mu objašnjavamo šta se dogodilo. A zaista vi imate postupke u kojima se dokazuje da je neko umro zbog nemara i onda se, znači, to se tačno zna kako potpuno se analiziraju. Pre svega mora postojati obdukcija koja će utvrditi uzrok smrti. A onda unazad, retrogradno, od početka lečenja se svaki papir, svaki nalaz, svaka češlja. Medicinska dokumentacija, češlja, svaki podatak o tome da li je postojalo zapaljenje, da li nije, kad je sepsa nastupila, da li je previđena, da li je mogla da bude prepoznata. Vi imate neke forme koje ne možete ni da prepoznate. Čak i najiskusniji, najvrsniji doktori ne mogu da prepoznaju odmah, ali eto, znači, postoji prosto ustaljena procedura i sud pokloni poverenje jednom veštaku ili komisiji veštaka različitih specijalnosti sudske medicine, oblasti kojom se bave i onda na neki način donesu neku odluku. A osim ove dve, krivične i parnične odgovornosti, vi imate i tu neku etičku odgovornost, čime se kod nas bavi Lekarska komora u sudovima časti, gde se takođe o tim greškama ili nekim prekršajima koje načini doktor ili zdravstveni radnik u nekim drugim komorama, raspravlja na nivou etičkog struke, direktno struke, da li postoji nešto za što je u etičkom smislu taj kolega odgovor. Pa trebalo bi da znate s čim se mi sve srećemo, na primjer, u privatnoj praksi. Pazite, pre mnogo, mnogo godina, meni dolazi pacijent, pa mislim da ima 25-30 godina na početku prakse sami, dolazi švajcarske pacijentkinja, koja je, mislim, naša, jel, koja živi tamo. Koja je trebalo da radimo ozbiljnu operaciju, facelifting veliki i tako dalje, koja pije šaku lekova, koja je srčanik, ozbiljan bolesnik. Na svako pitanje naše, ona odgovorila sa ne. Da li od nečega bolujete? Ne. Da li uzimate neke lekove? Ne. Da li ste ikada operisani? Ne. Znači, slagala nas je 20 puta. Mi ne možemo da se igramo detektiva, jel? Mi smo operisali, ona se šlugirala. I sad, dajde, kažete mi čija je to greška. Nemam ništa protiv. Ako neko doktor je da je naša greška. To je pitanje za doktorku. To je insistiranje, operišite me, lažiranje nalaza, sakrivanje koje lekove pijemo, samo zato što nas, ne znam, boli kuki, nećemo više da ćopamo i onda krijemo i lažemo, donosimo, ide se i do plagiranih rezultata, pa verovatno i do sakrivanja, je pretpostavljeno za ovu ženu. Jedna od pretpostavki jeste i da nije uradila detaljne analize koje su neophodne za uvođenje u totalnu anesteziju. Koliko to može da nas dovede do... Jesmo mi negde, kada mi kažu šta može da se desi, jesmo mi svesni da mi zaista možemo da umremo zbog čukljeva, da možemo da umremo zbog prehlade, jake upale grla? Znate šta je problem u ovom veku? Mislim, može i kod nas, može i globalno. Ovo je vek preventive i vek negovanja zdravlja. U Srbiji, ne samo u Srbiji, se neguje bolest. Postoje i u jednom i drugom slučaju, i kod privatnih lekara i kod državnih lekara. Ako se nema ove nove informacije nauke 21. veka koje zahteva preventivu i negovanje zdravlja, a ne bolesti, onda se događaju ove situacije sudsko-medicinske, smrtni slučaje itd. Meni je nekad teško kad čujem od čega je umro. Znam da ima izlaza i kod nas u Srbiji je teška borba do zdravlja, upravo zbog toga što nemamo te nove informacije nauke 21. veka. Nauka 21. veka preferira, kaže, tri koraka, aj tako da kažem, je do zdravlja i do negovanja zdravlja. Prvo je, naravno, pravilna ishrana i čak kažu da do 2030. prvi uzrok svih bolesti i poremeća imuniteta, nepravilna ishrana. Znači, ono, enzimi su nosioci našeg života i tako dalje. Druga, naravno, znači, pravilna. Druga je, kaže, fizička aktivnost, a ne preterana, i to mi se dopada, moje godine. Kaže, mi smo sedanteran narod. Sedemo, skuvamo kafu i po dva sata pričamo i svi krivi i tako dalje i tako dalje. Znači, mnogo malo se bavimo i fizičkom aktivnošću, naravno prema godinama. I ono što treće se preporučuje prosto na svetskom nivou, ne nauka, svetska nauka, Svetska zdravstvena organizacija, koja kaže da u ovom veku su potrebni prirodni, biološki očuvani dopunjivači hrane. Zašto? 19. juna 2002. godine Svetska zdravstvena organizacija dala je globalno zaključak koje je odmah prihvatile Ujedinjene nacije, a ima i proglas UNICEF-a,
baš za rešavanje problema nedostatka mineralnih vitamina kod ljudi. Oni su napisali veliku, veliku studiju šta se događa još od trudnoće nadalje ako bebo u stomaku nije dovoljno dobile te minerale, vitamina. Možemo mi da se vratimo na temu? Moramo pozdravimo Sonju Hadžibrijanović, advokat, poštovanje i hvala vam. Vi ste iz Novog Sada došli. Kada se dešava greška, u stvari, kada se mi osjećamo ugroženo, bilo da smo platili u kešu ili smo negde otišli sa zdravstvenom knjižicom, ko je taj od pacijenata koji ulazi u sudski postupak? U sudske postupke uglavnom ulaze pacijenti čije je zdravlje ili vrlo ozbiljno narušeno zbog toga što ima osjećaj ili smatra da je u pitanju nesavesno lečenje ili rodbina kod koje je pacijent preminuo i smatraju da je do smrti došlo usled ili lekarske greške ili nesavesnog lečenja. Znači, to su ljudi koji se javljaju ili... Oni mogu da su se negdje raspitali. Mi često, znate šta, kada neko izađe i kada vam donese nalaze i kada kaže, slušajte, ne znam, sada je vaše srce u redu, ali, ili, i tako dalje, i tako dalje, mi nismo, mi najmanje, što nam padne na pamet je nesavesno lečenje ili greška lekara. Krivimo sebe, svako od nas ili ne spava, ili se loše hrani, ili puši, krivi sobstvene krvne sudove, pluće i tako dalje. Oni koji ima hrabrosti da se drzne i da krene na lekara, koji je do juče bio mali bog, kome smo juče u ruke... Ali to se uglavnom, ja se izvinjam, ali svi sudski procesi, većine njih se odnose na hiruške discipline. Uglavnom se smrtni ishodi ili taj loš ishod lečenja odnosi na postoperativne komplikacije. Mislim, najveći broj i najalarmantnije su. Vrlo retko vi imate da neko kaže da ja sam imao visok pritisak, pa neko mi nije dao baš adekvatan lek, ja sam dugo imao pritisak i onda sam preminuo. To je ono što sam vas pitala. Većina sudskih sporova u našoj zemlji se još uvek vode za posledice, znači, u hiruškim granama. Ginekologija, akušerstvo, hirurgija, opšta hirurgija, ortopedija, urologija, plastična hirurgija, dakle, grudna hirurgija, dakle, tu gde je i smrtnost velika, znači, po samom tipu lečenja, znači, ozbiljne bolesti, velike hiruške intervencije, ozbiljna anestezija, pa ima i dosta komplikacija. A s druge strane, pacijentima se čini da imaju valorizovano, da to vide odmah, da to može biti pozitivno rešeno u njihovu korist u materijalnom smislu. Ja mislim da najveći broj nezadovoljnih pacijenata dolazi iz sfere kojom se ja bavim. Ja sam opšti hirurg, sam direktor bolnice za plastičnu hirurgiju. Koliko tu ima smrtnosti? Ja moram odmah da vas pitam. Čekajte, nećemo pričati o smrtnosti ovog trenutka. Ja vam govorim sad o nezadovoljnim pacijentima koji završavaju na sudu. Daleko bi bila sad smrtnost, pa ne mora svako da umre, ima komplikaciju. Ali kod mene je definitivno najveći broj nezadovoljnih pacijenata. Jer oni dolaze, ja 1000 puta pacijentima kažem hvala vam na poverenju, vi ste došli, platili nam novac, pokazali nam poverenje i sada očekujete, došli ste lepi da budete još lepši. I sada je pitanje da li sam ja pročitao njegovu želju u glavi i da li sam ispravno postupio što sam pristao da ga operišem. Jer ako vidite da nekome nos potpuno u redu slaže se sa licem i znate da je operisan 3 puta, znate da je problem u glavi, da nije u nosu. I imate jedno projektovano stanje gde pacijent je nezadovoljan svojim nekim izgledom za koje misli da je, na primjer, pretplatio ili da nije dobio ono što je hteo i tako dalje. I pravom sud. Verujte mi da najveći broj nezadovoljnih pacijenata dolazi sigurno iz oblasti kojom se bavim. Ali dok, da li razumete? Čekaj da sam završao. Znači, sada se već završava veliki broj pacijenata u inostranstvu, u Americi, koji razgovor kod plastičnog hirurga počinje, dobar dan, da li ste došli svojom voljom ili vas je neko naterao. Pacijent skuplja pola para za advokata i plaća ga pre operacije, a pola para daje doktoru. Ne zna tačno zašto će da ga tuži. Da li je nezadovoljan anestezijom, uslugom, okliznuo se ili bilo šta drugo. Advokati plaćaju kotizacije za naše stručne kongrese, slušaju o komplikacijama da bi posle toga imali materijal kako će da dobiju slučaj na sudu. Znači, verujte mi, ima svega. Nije to još stiglo do toga. Ajmo postavimo stvar, da okrenemo priču na drugi način. Prvo, kod nas pacijenti kad dolaze kod doktora znaju da imaju pravo na lečenje, ali ne znaju, ne postoji udžbenik ili uputstvo kako on treba da bude lečen. U Americi se izdaje knjiga jednom godišnje sa obaveznim načinima lečenja koji doktori moraju da pročitaju i da se njome služe i po njima, po tim uputstvima da leče pacijenta. Mi ta uputstva striktno, recimo, upražnjavamo u onkologiji.
imamo kontakt sa Viržifom i postoje konzilijumi koji imaju prepisane šeme, tako da kažem, načine lečenja, diagnostike i tako dalje. I svi moraju da se drže toga. Sistem greške, tako je, svi. Znači, da se zove doktor 1, B, C, kako god nazovite ga, on ima šemu po kojoj mora postupati. Otuda i postoji konzilijum. Dvojica, trojica do petorica doktora koji se slože i kažu bit će polihemiju, pa onda će biti hiruška ili već kakva treba terapija. Znači, najbezbednije je onaj koji ima najguru bolest. Ne, ne, to je obezbeđeno shodno onome gde je smrtnost najveća i gde je, paste, ka onkologiji gravitira 10 miliona Srba. Znači, toliko je zainteresovan. Zato se zove Nacionalni institut za kancer, odnosno lečenje kancera. Nacionalni institut. Kao što postoji klinički centar Srbije, to je privatna praksa. Privatna praksa je jedna posebna kategorija koja ima zadatak da u određenim oblastima završi kapitalan posao u funkciji sjajnog znanja ljudi koji to treba da urade. Naravno, to pacijent ne zna. Pacijent smatra, ako ja kaže, ja uplaćujem od moje plate, dajem i doktor ima pravo. Ja se kada se šalim, kada ne pričam o ozbiljnim medicinskim problemima, kaže, vidi, zašto misliš da doktor bolje radi nego što ti radiš na svom radnom mjestu? Pretpostavljam takih ima i doktora. To je nešto najstrašnije što čovjek može čuje. Tako je. Tako se i dešava. Znači, nemamo mi idealne doktore. Naši doktori nisu niti mali bogovi, niti sveci, imaju svoje raznorazne poroke. Pitanje je kako je ko učio. Pitanje je da li je dobro naučio. Pogledajte, vrlo često, ja kažem, kad razgovarate da izmenite, recimo, lekarsku grešku, treba pitati doktora kad je posljednji put napisao neki rad, kad je bio na nekom kongresu, da li je izlagao neki pregled, da li ga je neko pozvao da on predaje. Naše ljude, recimo, sa onkologije ili stručnjake s kojima ja imam kontakt ili koje preporučim da pacijent dođe na pregled i da plati pregled, taj doktor je, to da li je profesor ili nije, to je za studente, on je profesor u medicini, znači medicinu besprekorno zna. Znači, ako hoću da pošaljem i plus tradicija... Čekajte, jel treba pacijent da googla da li ste vi kad ste poslednji put predavali... Tako je, treba. Kao što googla za dobre cipele, za dobru jaknu, on mora da googla i kome poklanja poverenje. Jedno je otići u dom zdravlja, primjena zdravstvene zaštite. Mi pričamo, još uvijek se vode teme neke i razgovori oko nekih vakcinacija. Znači, kada pacijentima kaže, ako ste našli vašu dijagnozu na Google, idite za drugo mišljenje na Yahoo, nemojte da idete kod doktora, mislim, stvarno. Ne, ovdje se pretraže radna biografija lekara. Ja mislim drugačije. Da, ovdje se pretraže radna biografija lekara. A molim se, ali nemojte mi sad reći, mi čak i u ovome studiju, naravno, od ljudi koji su vlasnici, ne samo televizije Happy, ja mislim da, recimo, Dijagnoški centar Hrvatska posveća ogroman broj ljudi, upravo kao i kod gospoda Colića, jer zna da je u pitanju tradicija, kvalitet, da nema, što se tiče grešaka, da kusemo drvo, da ih naravno nema, da rade eksperti vrhunski i da tu kada odu. Nemamo mi doktore para za to. Mi odlazimo u Klinički centar Srbije, odlazimo u Klinički centar Leskovac. Pa dobro, na dobrom ste meni. Imamo nešto lošenike. Klinički centar Srbije je perfektan. Kažete, perfektan, a opet treba da, kada dobijem uput, pa kad me primaju, da kažem, dobro dan, vi ste, pa onda na telefon postoji. Izvim, ovo čemu je doktor Dragutinović? Pa to je naš problem i problem nije mali. Ovo čemu je doktor Dragutinović govorio, to su protokoli lečenja. Da, vratit ćemo se, videla sam da ste, zapamtite, molim vas, objasnit ćemo i taj deo, samo da uključimo gledalce. Dobar dan. Hvala. Dobar dan, izvolite, u programu ste. U programu ste, izvolite. Aha. Jel mogu ja da postavim pitanje doktorima? Možete. Ja znam da na listi koju potpišem kod anestezijologa piše da tamo, da preuzimam sve rizike iza toga. A kako onda meni oni garantuju nešto? A ko je vama garantuo? Ko je vama rekao ja vama garantujem? Pa kao evo ja slušam, na primjer, kažu da to oni se dogovaraju. Konzilijum, da. Ali da li je ikada iko od lekara vama rekao ja vama garantujem? Pa nije rekao, ali isto tako. Pa jeste. Nema, kod nas u kliničkom centru ja sam išao neke intervencije
garantuje vam anestezijolog da će biti sve ok. A to je isto. Viša sila. Kako je kompanija kad poletite iz Minhina, će poletite u Beograd? Ili garantuje? Naravno da ne garantuje. Pa naravno. To sam ih htjela da kažem, gospođi. To je onaj deo u kojem sam ja, doktori Colić, htjela da kažem da jesu krivi sa pacijenti. Da, ima, dešava se da budu krivi lekari. Evo vas da pitam, insistiranje da se skrati neka lista čekanja. I kad kaže, ne znam, dođite na pregled u junu i tako dalje, pa on odgovara pre podne ili popodne, pa nama padne mrak na oči. Mi pokušavamo to da skratimo sami. Pronalazimo klinike, ne po tome, doktore, kako ste vi rekli, da li je neko u praksi 10 ili 30 godina, ne po tome da li je preporučen, nego smo, nažalost, u situaciji da vidimo ko daje na rate ili ima nižu cenu. Kada nam se da da potpišemo sve rizike, to se isto dešava na kliničkom centru, to se isto dešava i u privatnoj praksi, malo ko od nas, možda i niko, ne pročita od slova do slova šta smo potpisali. Na osnovu čega onda može da se bazira jedna tužba protiv lekara? Prvo bih primetila da zapravo najmanji broj ljudi upravo ide i plaća takve neke preglede. Znači tu i ti koji to plaćaju i koji biraju sigurno se dobro raspitaju ako su pogrešili. Ali u krajnjoj liniji ako je nekome data dozvola za rad, da nešto, neku medicinsku proceduru sprovodi, neko snimanje, neku dijagnostičku metodu do koje ne može pacijent da dođe jer je na listi čekanja, onda za to mora da odgovara taj. Ne može tek tako. Znači, zašto bi pacijent sada googlao i tražio da li je neko stručan ili nije stručan? Meni je to, moram priznati, kao nekom laiku ko nije lekar potpuno van pameti. A i za nekoga starijeg od 70? I starijeg i mlađeg i sve jedno. Vidite, vi kad ste bolesni, kad imate problem, pa poslednje vam je da googlate koga ćete naći. Odnosno, sigurno se prethodno raspitujete da čujete i dobijate neke preporuke. Ali to je iskom šiluka, ja ne mogu tako da... Ne, i od lekara. Ja lično bih se raspitala kod lekara koje poznajem, da li da se, ne znam, javim kome na neki pregled, ukoliko ne želim da čekam da to uradim u nekoj državnoj medicinskoj ustanovi. A ako hoćete da čekate, da se raspitate opet? Takođe. Ne, ali s druge strane, da li vi uopšte možete kao pacijent da birate kod koga ćete doći? Ja mislim da ne možete. Ne. Možete samo lekara opšte prakse. Da, lekara opšte prakse. I to nije ni dozvoljeno. Izabranog lekara. Da birate kod koga ćete se lečiti. Ne možete da izaberete ni ko će da vas porodi. To je kad vam se desi, ko je na smeni. I taj zakon je vrlo strog u primjeni. S druge strane, znači kada su urgentna stanja, kada se vi nađete ili kada ste u situaciji da vas odvedu ili odvezu u neki urgentni centar, mislim, gomilu puta sam čula od mojih poznanika lekara koji prvo nazovu da vide ko je dežuran. Mislim, da li to sme da se dešava? Znači, da li imate sreće ili nemate sreće, kod koga ćete doći? A šta ako je na smeni neko komu se ne dopada? Onda zove svoje kolege koji će naravno doći tu da pripomognu. A šta sa ljudima koji... Nije to tako. Ja ću vam reći... Pa nije baš ne znam. Ja imam tako... Ja sam otvarao urgentni centar... Moja ekipa, moram s ponosom da kažem, ne, s ponosom mogu da kažem da smo u subotu proslavili 30 godina od osnivanja prve magnetne rezonance u istočnom delu Evrope do Japana. Ono što me obradovalo to da negde 50% ljudi, ne znam ni ko je, ko ni šta radi ni kako, to su neki mlađi ljudi koji sad naravno preuzimaju neke obaveze koje smo mi... Ako vi ne znate ko su, kako ja da sam njima? To su neki novi mladi ljudi koji naravno rade. Pa šta ja da radim kad mu padnem pod noć? Urgentni centar, kliničko centar Srbije, računajući urgentni centar, recimo isto Bežanijske kose, ima timove vrhunske. Onaj koji u prvoj postavi u direktnom kontaktu s pacijentom uvek ima starijeg doktora, dvojicu, trojicu, elitnih, dobrih doktora, koji je pozivao u pomoć ako mu treba. Neće zvati eksperta vrhunskog, ne može taj sve da postigne. Ako dođe do potreba se presadi, otkinut prst ili ne znam ja, da ne nabrajamo sad šta se može da bude, neurohirurgija, trauma glave. Za onu klasiku neka tuča je bila povreda da se od razderotine neka očisti i tako da je to možda radi i mlađi doktor bez nekog velikog iskustva da završi posao. A ako vidi da je neki veći problem, poziva ima stari. To su stari dežurni. Naš sistem je odličan. Mi smo zajedno radili u jednom centru. Samo što, kako da vam kažem, saobraćajni propisi su odlični, ali su putevi loši i ljudi ginu. Znači, naši su propisi odlični. Evo šta smo mi sada čuli. Evo ja ću da vam prevedem na jezik pacijenta.
Dakle, ako bolje bi vam bilo da imate traumu glave ili da ste okološki pacijent, nego da je u pitanju podrotina, prelom noge... Ne, pa nemojte tako da pričate. Zato što će raditi sa vama... Pazite, neko ko je mlad doktor, to ne znači a priori da je on nestručan. Pre svega, evo, doktor Dragutinović je u tom savetu zdravstvenom srpskom, on propisuje kakva je kontinuirana edukacija, znači svako mora biti edukovan. On ne može da... On mora da ide na kongresi da sluša. Vidite, mi svake godine moramo da obnovimo licencu. Znate što to znači? Znači, za razliku, na primjer, od novinara ili vozača ili bilo koga drugog koji treba da obnove takođe njihovu dozvolu za rad svake godine, mi svake godine obnavljamo dozvolu za rad, koja se zove licenca i koju overava komora. I morate da skupite poene na osnovu stručnog usavršavanja. I to je baš iz razloga da bi se pravila. Ajde onda gledajte iz ugla nelojalne. Molim vas, gledajte iz ugla nelojalne konkurencije. Koliko njih bez te licence ili ova klinika konkretno bez dozvole za uvođenje? Nijedna. Zašto je onda ove godine zatvoreno, evo, sad ću vam reći, od početka godine 24 privatne zdravstvene ustanove? Hoćete da vam kažem, znači, kada sam počeli kod mene dolazi inspekcija, ja ih pitam što ne idete kod ovih što nisu prijavljeni. A oni kažu, doktore, znate koja je razlika? Oni koji su neprijavljeni, oni nisu na našem spisku, mi ne smemo kod njih da odemo. A oni koji su prijavljeni, to jest vi, mi ćemo dolazimo kad god hoćemo. Ali ima i druga stvar, ček, ima i druga stvar. Oni mogu biti zatvoreni iz raznih razloga, desi se moment da je neko od ljudi koji je radio, ode negde ili u penziju ili u inostranstvo ili je bolestan ili umre. Mislim, bezbroj razloga. Tako da u tom momentu, zato i postoje te inspekcije koje kontrolišu. Dakle, mi kao zavod imamo obavezu da postoji određena struktura i tu strukturu poštujemo. Može se desiti u nekom mesecu da ta struktura nije popunjena. I inspekcije su vrlo tu pedantne, kontrolišu da li je dobar, ako je prijavljeno, sve koga mora imate, koliko se stara. Znači, taj deo funkcioniše, ali desi se kratka da nekog nema. Ova ordinacija koja je napravila grešku, odnosno pitanje je da li greška, vidjet ćemo to naravno kad se završi obdukcija i tako dalje. I sve je slično, mi smo to propratili. Mi vrlo to pratimo i nama je vrlo interesantno učimo na tuđim nesrećama na kraju krajeva da vidimo da se one izbjegnu na neki način. Neobično je da nije bio čovjek sa licencom, to je baš neobično, nije uobičajeno, retko je. To su stvari koje obzirom su plaćene, pravi se veća čarlama i treba se pravi, naravno, odnosno galama. Ali mogu da vam kažem da od tih 1200 ordinacija, ogroman broj, sami ste rekli, ogroman broj funkcioniše kako treba, kao i kod doktora Solića. Naravno, zašto njega češće obilaze? Zato što ima mnogo ozbiljniju klijentelu, kad kažem klijentelu, veći broj ljudi. Kod njega je prolaznost pacijenata, broj pacijenata, mnogo, mnogo veći. Kod njega je broj ljudi koji prođe razne procedure, beskrajno veliki, a plus je ekstremno osetljivo, govorimo o estetici koja je na svakom planu delikatna. Kod nas isto tako, vrlo često dolaze, da li pripadate nekoj stranci koja je na vlasti ili ne pripadate, to nema veze. Ministarstvo propisao i oni dolaze redovno i vi njih prihvatate, čak ih molite, dođite ako nešto ima novo. Od zakona, da je zakonodavac novo nešto tražio, kažete nam da nabavimo, da nemamo problem oko usporavanja rada i tako dalje. To se podrazume. Meni je ovo skandalozno da se desilo da čovjek nema licencu, prosto je neverovatno. Radi se o anesteziji. Mislim da je u nekoliko slučajeva baš bila anestezija. Moramo da napravimo. Ja bih samo molila gospodine koji na vezi da se strpi, jedan minut traju vesti. Ana Đukić i odmah vas uključujemo u program. Hvala vam na strpljenju. Nekoga ne vezi koji ima dosta strpljenja. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. Ste hvala vam što ste sačekali. Ja sam advokat Bošković. Predstavio sam se vašim stanom. Hoću jedan primer iz moje prakse. Prvorotka sa Uba ode da se porodi u Valjevo. Zbog potpuno lošeg tretmana, ne samo ginekologa, nego svih ostalih, ona... Nisu uzeli anamnezu, nisu uzeli apsolutno nikakve rezultate ni provere i ona se porodi i nažalost dobije sepsu. Dođe do situacije da eksplodira. Hirurg dežurni kaže, bit ću vulgaran jer ću upotrebiti njegove reči, kaže prstenac tamo, znate gde, pa nek se isprdi, upravo tako. To je zapisano sve u sudskom spisu. Hoćete mi reći da nije vaš klijent bila Ljubica Mitrović? Molim? Da nije vaš klijent bila Ljubica Mitrović? Nije.
nije. Moja klijentkinja sa Uba, ne znam da li dobro, je... Dobro, nije bitno, znači nije jedina. Dobro. Čirička, evo. Znači nije jedina. I slušajte još ovo, da pošto štedim i vaše vreme. I hitno je dovedu u GAK, tu doktorka Berisalac konstatuje za 5 minuta su je spasili život, samo goli život, odstranili sve reproduktivne organe. Ja predložim sudsko-medicinsko veštačenje Instituta za sudsku medicinu, koji konstatuju frapantne propuste lekarskog osoba u Valjevu. Međutim, nažalost, sud u Valjevu, što meni nije ni stalo bilo da nekog, ja nemam ništa od toga da nekog glasi krivim, ali makar da se utvrde propusti. 7 godina se vodi parnični postupak, oni prave fintu i angažuju tim lekara sa medicinskog fakulteta i gle čuda, tim lekara od 7 lekara, eksperata, profesora univerzitetskih, koji sa sudske medicine daju svoje mišljenje i zaključke, ne važi ništa, a 3 lekara sa medicinskog fakulteta bukvalno se nađu sujetni. I, nažalost, sud, pošto radi na osnovu sudsko-medicinskog veštačenja, odbije čak i tužbeni zahtev. I gle, crne farce, ona je žena platila još 500.000 dinara troškove. Ostala bez potomstva daljeg, a ovde je evidentno utvrđeno na osnovu ovog medicinskog veštaka Instituta za sudsku medicinu, veštačenja u stvari, to je cela jedna brošura koju su oni napisali. I eto, to ću da vam kažem, nesreća je ne samo u medicini, to je tako i u pravosuđu, sujeta, tragedija ljudska. Pričat ćemo. Vama hvala, hvala vam što ste se javili. Sujeta lekara postoji i to je daleko od, u stvari, da kažu da je negde među branšama gde je to najizreženije. Ovi ostali bar ne rade o glavi. Sonja, Ljiljana Arambašić, 18 godina, je preminula od sepse. Nastala je usled neadekvatnog lečenja zapaljenja slepog creva. Roditelji devojke su 10 godina čekali na izricanje presude optuženim lekarima. Suđenje je odlagano, to je vama sve poznato. I na kraju, lekari, neću ih imenovati, su osuđeni, 1, 2, 3 lekara, su osuđeni na po 2 godine zatvora i zabranu rada. Veći sudi je oslobodilo krivice, pa 1, 2, 3, 4, 5, 6 lekara. I roditelji su tada rekli da je pravda zadovoljena. Na izricanju presude su sedeli u sudnici, držali su fotografije od ćerke itd. Koliko puta ste naišli na to da je zaista ovo što ste vi pomenuli, tražeći tu pravdu neku, posebno kada je smrtni slučaj u pitanju, kada vam neko izrekne u kazni zatvora, mi, što kaže čovek, nemamo ništa od toga, da li je on u zatvoru pa će izaći itd. Kad vam to isto prinače u novce, što je na zapadu potpuno legitimno, gde funkcioniše sistem osiguranja... Različiti postupci nisu u vezi jedan drugi. Ali u Srbiji ljudi nisu spremni na to da tuđa nesreća, a ne daj Bože pare, mogu da nadoknade nečije zdravlje, ne govorim o životu. Zašto se onda vodi sudski spor? Šta je cilj tim ljudima? Cilj tim ljudima je praktično da... Da budu u pravu. Ne samo da budu u pravu. Cilj je i satisfakcija. Znači, ako vam neko svojim nesavesnim radom, a ja dozvoljavam da i naravno jeste, profesija lekara je vrlo osetljiva, teška i tako. Ali ako se neko već opredelio za to, znači, treba sve da preduzme da tom čoveku koga leči, znači da učini sve ono što neka medicina, neki standardi medicinske nauke predviđaju, da ga spasi. Ako je to učinjeno tako, da su napravljeni propusti koji su nedopušteni, koji ulaze u sferu nesavesnog lečenja, a sa tim sam imala prilike zaista dosta puta da se sretnem. Ako se sve to dešava i ako taj neko svojim neradom, nečinjenjem ili lošim činjenjem dovede do nečije smrti, meni je sasvim razumljivo da ti najbliži, koji su na milion načina unakaženi zbog toga što se desilo, traže satisfakciju da taj neko bude kažnjen. Ali ne samo to. Ja mislim, cilj nije samo da on bude kažnjen, da li zatvorskom kaznom ili na neki drugi način. Već treba profesija, znači ostali, da se zapitaju da li ta osoba,
Ali zaista da ako misle o dobrobiti svoje profesije, da li je taj propust, odnosno to nesavesno lečenje, na takvom nivou da taj čovek zaista ne bi više trebao ni da se bavi tom profesijom. Postoje greške i greške. Znači, neke greške koje se... Sad mi objasnite, evo kao neko ko zastupa njih. Da. Mi znamo koja su imena u našem zdravstvu. Da. I sada zamislite čoveka koji je, evo sad smo imali slučaj, zvao je čovek i kaže, eto, dovedena je žena u Beograd, ko doktorke Brisavac, ona je izvukla ženi živu glavu, spasila je ženu. Sa druge strane, mi imamo emisiju u kojoj su najžešće osuđeni, osuđuju pacijenti doktorke Brisavac. I sad vi imate takvu jednu lekarku koju hiljade hvale i jedna grupa najstrašnije optužuje. Znači, ona nam je potrebna za ovih ovde par hiljada, opet postoje neke određene sumnje, pa gde je tu pravda? Da li zbog jedne greške nakon 700, 1000, 300 pacijenata neko zaista treba da dobije suspenziju na godinu dana, što je strašno za lekara? Treba. Treba. Otkud vi sa ove strane doktora? Otkud vi sa ove strane doktora? Pa to nije ad hoc rešavanje. Znači, to se tačno zna. Ta stvar je nonsens. O tome nema razloga. 100.000 dobrih dijagnoza, jednu pogrešite, krivi ste. Mora da vodite računa da i 100.000 i prva bude odlična. Tu nema opuštenja. Nema tebi bonus. Idu u zatvor, tako? Da li profesionalni vozač ako nekoga zgazi? Vi shvatate da sa tom suspenzijom, kaznom, otkazom, mi gubimo čoveka koji, evo, sam je doktor rekao, vi ste ljudi od krvi i mesa, ima dobrih, ima loših dana. Ima ljudi koji imaju razne poroke među lekarima. Znamo i svi da smo osnovno plašo one cveće. Samo sam htela ovo da vam kažem. Znači, postoji pozitivni zakonski propis, postoji koji govori o nedostojnosti. To je još jedna druga stvar u lekarskoj praksi. Znači, ne samo ako počinite delo neko koje je iz domena pružanja zdravstvene usluge, znači da lekarska greška, neko loše lečenje ili tako, nego recimo da ste pijani zgazili dete. Naprimjer, u Danskoj vi trajno gubite licencu za rad, za takvo delo, jer se smatra da a priori lekar mora biti dostojan za obavljanje svoje profesije. Znači, naša profesija je vrlo etički na visokom nivou i zahteva od svakog od nas da se trudimo da budemo u raznim aspektima što bolji. U vreme kad sam ja bila direktor komore, postojali su, na primjer, kad se obnavlja licenca, znači bilo je da se utvrdi da li je neko optužen za krivično delo koje ga čini nedostojni. Imali smo nekoliko kolega koji su imali, na primjer, pedofiliju, ne znam, obljubu nad maloletnim licem. I sad je pitanje vrlo tanano etičkog odbora ili suda časti da utvrdi da li je on etički podoban da bude, ne mora biti pedijatar, ali svejedno, bilo šta da radi ako je optužen za delo, na primjer, bludne radnje nad maloletnicom. To ga ima u svakoj zemlji. Pa to ga ima u svakoj zemlji, to je zakonski regulisano, to kažem. On može biti izvanredan doktor. Kad neko nepodoban ovaj zgazi. On je izvanredan doktor, ali jednostavno nedostojan da obavlja tu zbog nečeg drugog. Tako isto i ovome. Znači, zakon postoji, treba da se, ovo što je gospodin rekao, pravo nije uvek pravda. Dogodi se nekad da, ne znam, možda su ti prvi veštaci pogrešili, a drugi nisu. Mislim, pitanje je šta je tu zaista tačno. Sud je tu da utvrdi ko je u pravu i mislim da mi ne treba... A znate li da je na sudu kasno? Ova cela emisija je posvećena upravo tome da ne dođe do suda. I vi ste upravo demontovali doktora... Ali ne možemo mi preuzeti ulogu suda. Da, ali upravo ste demontovali doktora koji je rekao kada dođe inspekcija, pa nema te stranke čiji si član da ti spase glavu, ali je činjenica da ima podobnih i nepodobnih. Činjenica je da može da se prođe, ajde vidi, završi to, ajde sredi ovo. Dobro, nije tu zdravstvo, to je u svakoj sferi. Ja sam malo pre rekao... Upravo, govorim iz iskustva iz drugih sfera. Dobro, treba da nađete meru. Evo, ja ću vam dati jedan primer iz tehnike, vezan za Amerikance, koji su slali ljude na mesec po programu Wernera von Brauna. Oni su išli na sigurnost, znači ono što svi od nas očekuju što se tiče doktora, znači sigurnost u lečenju da je ona apsolutna, apsolutna pojav ne postoji u medicini. Oni su kod tehnike slanja ljudi na mesec išli na devetu, takozvanu čuvenu von Braunovu nulu. Nula zapeta, pa devet, devetki, pa jedinica. Takva je bila sigurnost. Onog momenta kad su smanjili na treću nulu, njima je troje ljudi izgorilo u onoj kapsuli. Odnosno, kasnije je izgorela sedmočana ekipa sa dve učiteljice ili već kako je bilo. 100.000 najboljih stručnjaka koji mogu samo da rade NASA program i otpušteno. Tačka. Znači, kod nas zavisi od greške. O pijanstvu ne bi pričao. Možemo da pričamo da li je greška učinjena namerno ili slučajno. Sepsa ne mora da bude greška doktorska. Možda bude neki problem kod
rada oko sterilizacije i tako dalje. Ima mnogo postupaka da možda neko ima neki grip, nije stavio masku, sestra ili spremačica. Zabrinjavate nas sad sve više i više. Jeste. Sad još treba da gledam da li je lekar slina. Apsolutno da, ali ne vi. Ne vi kao pacijent, nego onaj koga stavlja i pušta u salu. Ima neke načine hirurgije. Pa kaže, vidi, jesi slinao, ne možeš da ideš u salu. Ali sepsa može biti posljedica pucanja slepog creva, ogromna smrtnost, recimo, ne zato što je lekar pogrešio ili što nije bio sterilan instrument, nego prosto došlo je do rupture slepog creva. Pa to, ali to je već sepsa. To je sepsa, da, visoko... Da, mislim, mi ne znamo da li je taj pacijent koji je primio... Kaže moj primjer, meni je rađena jedna biopsija pre par meseci ovdje u jednoj privatnoj klinici. I dobio sam sepsu. Vi? Ja, doktor. To vam je neko znači. A onda sam otišao, to bi neko dosolio, Martic. A on, mislim, ili, ajde kažem, visoko febrilno stanje koje je trajalo 10 dana, u narodu upoznatije, kao ja, doktor, koji zna sva pravila medicine. Nije to ni namjerno urođeno, nije to neko. I tu sam pretekao. A onda sam poslao otišao na jednu vrlo ozbiljnu intervenciju hirušku, gde nisam dobio ni jedan antibiotik. Doduše, ne ovde. Ali ni jedan antibiotik, a trebalo je. I nisam dobio nikakvu infekciju. Znači, ko ću da kažem, dešava se jedno i druga. Ne mogu ja sad nikoga ni da krije. Samo molim vas, u tom trenutku, u dobroj formi možda nešto ko zna šta se tu dogodilo. Ovo je peti put da od početka emisije čujem namerno, nenamerno, namerno, nenamerno. Koliko nenamerno se slaže sa neodgovorno, nesavesno i nenamerno, a koliko se namerno uopšte dešava? Ja zaista ne mogu da zamislim doktora. Postoji delo koje se zove teško delo protiv zdravlja ljudi. Za njega je zapređena kazna od 10 godina zatvora. Znači, za ubistvo je recimo 12, ovde je 10, nešto je niže. Ali znači, to je delo koje se smatra da postoji nekakav umišljaj. Znači, to je teško delo protiv... Ja prosto ne želim i neću da verujem da je jedan doktor onda je taj psihijatrijski slučaj. To treba zatvoriti da je umišljen. A ima i toga. Ima, ali je to onda već u sferi neke bolesti. Ali postoje takozvani eventualni umišljen. Znači, ne morate vi hteti tu posljednicu. Ali ste mogli znati ili ste trebali znati da će do toga doći ako nešto ne učinite. A propustili ste to da učinite. Niste imali nameru da se tom nekom čoveku desi da premine ili... da se zdravlje bitno ugrozi ili da se pogorša. Ali, mislim, taj stepen pažnje kod lekara mora biti na vrlo visokom nivou. Znači, a naročito... Ali oni su vremena za to. Pa, zavisi. Znači, vi ako neki pacijent je hospitalizovan i leži mesec, dva i tako dalje, ja ne vidim tu da je tu sad trebalo nešto da bude na dve, na tri urađeno. Znači, on mora da bude praćen. Ja imam slučajeve gde se zapravo desilo to da taj pacijent apsolutno nije bio praćen. Umro je od sepse, ali ne zbog toga što je puklo slepo crevo ili slično, nego je dobio krvnu zarazu ili je bila urinosepsa ili već nisu ni hteli da izvrše obdukciju na kraju. Navodno, porodica nije tražila, mada se zna da mora da se uradi obdukcija ukoliko nije utvrđen uzrok smrti. Ne mora. Već, mora, ali se ne radi. Ne mora. U zakonu. Ako familija potpiše da neće, da saglasa sa pravilnim lečenjem i tako dalje, ne mora. Evo još jedna reč. Potpiše. Moje stranke niti im je nuđeno da potpišu, niti su u toj situaciji bili uopšte razmišljali o nekoj obdukciji. Pa postoji i klinička obdukcija i sudsko-medicinska obdukcija. To su trenuci kada se desi da vam treba hitna operacija, kada se desi, ne mora da bude hitna, kada se desi da morate da budete operisani, vi potpisujete i ne gledate. Ne zato što ne znate da čitate, nego zato što... E pa to je sad vaša greška, vi morate gledati. Bez tog potpisa vas neće operisati. Znači svakako morate to da potpišete, a zaista je negde iz ugla pacijenta bolje da ne znam. Vi ste javni servis, ne javni servis, ali ste sa nacionalnom frekvencijom. Znači na vama je da edukujete pacijente, da govorite o tome, znači u smislu da ne potpisuju bez veze, nego da pročitaju, da budu upoznati sa time. Doktorka, to je potpuno isto kao kontraindikacije na leku koji morate da pijete. Pa šta ih čitam? Ne, pa kontraindikacija nije da ne smete da ga pijete, nego šta je to od čega bolujete, da ne biste, ako bolujete recimo od epilepsije, ne smete piti taj lek. Evo interesantno da bi bilo iz moja praksa, sad ću izvinjavam se. Ne, nema veze. Da se prekomentariš, ja ovo zamišljam kao jednu diskusiju. Pa ja isto, da, ja se izvinjam ako ne ovo nešto govorimo. Ja, što bi rekli o belih i dosadnih i bogih ljudima pričajući, kad god se pojavimo, često se pojavimo na televiziji. Znači, mi imamo...
i kolege koji su članovi udruženja, koji su ozbiljni plastični hirurzi i tako dalje, koji dalje reklamiraju na svojim sajtovima i u bolnicama da upotrebljavaju aparat, preparat hijaluronske, koji se reklamira kao da je hijaluronska kiselina, čuveni biopolimer, silikonsko ulje za podmazivanje biljskih aparata kojim povećavaju usne. Kolege koji imaju licencu, koji imaju privatne ordinacije, koji rade svakodnevno, upotrebljavaju preparat koji je zabranjen u svakoj mogućoj zemlji civilizovanoj, osim, na primjer, u Bosni, Srbiji, Makedoniji, Crnoj Gori, Albaniji, kao su mi najpametniji, jer može da otpadne, na primjer, usta ili da otpadne deo. Komplikacije su katastrofalne. I oni to znaju da je to zabranjeno svuda. I taj preparat košta 1 euro, a preparat na bazi hirurgskog kiseline košta, na primjer, nabavno 100, 200, nije ni važno koliko. I sada vi dozvoljavate legalno nekome. Pa gde su te inspekcije da idu tamo, kažu, da upotrebljavate taj biopolimer ili metakril? Stavljate mladim devojkama, to je trajni preparat, ali to je silikon za diktovanje prozora. To nije silikon za povećanje bilo čeg, bilo i argumentaciju bilo kog dela tela. To je katastrofalan preparat. Znači imate to, to je umišljaj po meni. To je zaista umišljaj. Mislim da takve stvari su stvarno nedopustive. I ja stalno to, svaki put kad se bojim ja to pričam. Znači to je kao da nešto namerno uradite, a ne znam... A znate da su posledice sigurno štetne. Da. One jesu retke do duše. I onda, naravno, da mladi ljudi kažu... Neće mene. E, super, neće mene. I stvarno nije njih hiljadu, ali šta radi ona hiljadu prva? Skoči se soliterak ako je otpadne do njega usta. Mislim, to je nešto strašno i to se dešava onima koji prosto srljaju i kažu, nema veze, ja sam prošla jeftinije, platila sam, na primjer, 10 puta manje. Katastrofa. A gde je etika tu tih kolega koji se time bavaju? Gde je ta etika da je kaže, evo, sedi, ovo je mnogo jeftinije, ali vodi računom ali ne, on to ne bi smeo ni da ugradi, to je otrovno i inicijalno ne bi smeo da ga upotrebi. Tu je ovo pitanje za vas. Znači, namerno, ajmo sad na stranu, objasnili smo namerno. Idemo na nenamerno. Kada lekar nenamerno napravi grešku, mi moramo kažemo zašto. I sad, šta je opravdanje? Nestručan, loš dan, nesavesno, šta ne? Pre svega, kao da je neko nestručan, to uopšte ne može ni da se raspravlja o tome. On ako sedi na tom mestu, ako je završio specijalizaciju, ako je obučen da, bar formalno, da se bavi nečim što se tiče pružanja zdravstvene usluge, tu se podrazumeva. I uopšte neću da razmišljam da je on nestručan. Već on je bio dužan da, ako i valjda je svestan svojih moći i svojih znanja, znači ako nešto ne zna da uradi, on to mora da prepusti drugom kolegi koji to zna da uradi. A ako sve jedno uzme pa vežba, a nije pa kaže, morat ću da naučim kad tad, ajde sedi ti. On mora da odgovara. To je tipičan primer nesavesnog, odnosno nestručnog rada. Znači, ako on to ne zna, a to mogu, naravno, kolege njegove jako lako da utvrde ukoliko to žele. Jeste, ali ne tog dana, nego već na fakultetu. Inače, na fakultetu kad ga obučavate i propustite na ispitu ili ga pustite, ne daj Bože, na kolokvijumu za vreme specijalizacije ili specijalističkom i ne kontrolišete kroz KME, odnosno kontinuiranu medicinsku edukaciju, vi dobijate falš doktora koji često nije ni svestan da ne zna. Znam, ali nije to baš tako crno-belo. Mislim, na primjer, u hirurgiji. Ja sam asistirao masi kolega, na primjer, ne kažem ja sad da sam nešto mogao naći, ali imam veliko iskustvo u hirurgiji. I sad asistiram kolegi i što kažu, vidite da on je medicinski obrazovan, da je on odličan, mlad doktor, ali prosto nema ruku za hirurga. Jednostavno nema. I sad vi pokušavate da mu kažete na neki određen način, na što vi nikoga da uvredite. On i dalje hoće da bude hirurg, on i dalje ima prava da, ne, on i dalje ima prava da izabere tu specijalizaciju, da specijalizira hirurgiju i da jednostavno jednog dana uspešno leči ljude, doduše obazrivo. I imate ljudi koji imaju smisla, pa ne mogu svi da budu dobri slikari ili dobri pevači ili da budu dobri... Pa ne mogu, ali propašće. Ovi se zaposle i rade. Neće propašće. Imate ljude koji vežbaju puno, koji treniraju, uče, ne upuštaju se u rizične. Imate hirurge koji čitav život radi jednu ili dve operacije. Razumete, radi jednu ili dve operacije. I svoju karijeru izglede na tome što rade savršeno, recimo, neke preponske kile ili nešto i kaže on je super. I on se neće upuštati u neke velike, teške hiruške intervencije, naće nekog da mu pomogne i on će ceo život da završi tako kao mediokritet. Imate ljude koji hrle ka velikim hiruškim intervencijama, rade teške, kompleksne intervencije. Gde je stepen mortaliteta ogroman. I onda se dogodi, tako je bilo, ja igrom slučaja, to je jedan kolega koji je posle postao i profesor i sve, imao 3-4 smrtne slučaje u jednom provinciju
provincijskom gradu posle operacije slepog creva i mora da napusti grad. Zato što su ga ljudi, pacijenti proglasili da je on kriv za njihovu smrt. A zapravo nije. Jednostavno se dogodilo da je došlo nekoliko ljudi, tako se skockalo, kojima je puklo slepo crevo, završilo se smrtnim ishodom i tako. A čovjek je vrstan hirurg. Ja zaista smatram da o nestručnosti, ovo što kaže gospođa advokat, znači tu sud i svi mi smatramo a priori da je on stručan, jer obavlja posao u instituciji, svejedno da li je državna, da li je privatna, sa licencom, znači on je osposobljen za to. A sad šta je dovelo? Da postoje ti protokoli lečenja, ono što sam malo čas htela kaže, što je doktor Dragutinović rekao. Znači, naša država nije prihvatila da se naprave protokoli lečenja za pojedina stanja. Zato što to i njoj na neki način ne odgovara. Jer ako biste vi imali, evo ja sam ortoped, da kažem, protokol za lečenje otvorenih preloma butne kosti, on podrazumeva da mora da imate to, to, ovakav klin, ovakav... Onda, recimo, svi iz Leskovca bi rekli, pa ja, ili iz Smedereva, ili Lupa, kažu, ja nemam to, izvolite, ne mogu da ispoštujem protokol, svi idite tamo ko ima taj klin, u klinički centar ili na Banjicu, ili ne znam gde. A dobro, to je bez protokola tako. Dobro, nema veze, ali da taj protokol postoji, znači mi bismo tačno znali da li je protokol ispoštovan ili ne. Sada postoje ti klinički vodiči dobre prakse koji imaju neku formu nekog nečega što se poštuje za sud, ali to nema težinu protokola lečenja. Znači, mi sad i u procesu akreditacije svako ima za različite stvari proceduru. Procedura kako ulaziš u bolnicu, kako ti se vadi krv. I ta procedura bi morala da se poštuje. Ako je ona ispoštovana, onda je mnogo teže, onda se praktično nije desio propust u lečenju. O tome pričamo. Znači, i ono što ja kao lekar moram da savjetujem kolegama, najvažnije pravilno vođenje medicinske dokumentacije. Znači svakodnevno dekurziranje. Jer se desi nekada da pacijent leži nedeljama, a da nije otkucano ništa. Video sam ga dobro ili nema veze. I sad, ako se to dobro završi, to je u redu. Ali ako se, ne daj Bože, loše završi po tog pacijenta, dođe veštak, pogleda, kaže, ovaj čovjek je došao 10. do 25. Nema ništa. Nikoga nije ni video ni pogledao. Znači, svaki dan mora da se napiše opšte stanje dobro, bled, nije bled, ustoje, da mu se uradi to. Znači, vi ga zaista vidite, jer on je tu. Ako ne napišete ništa, to je kao da niste ni uradili. Znači, za struku je najvažnije precizno vođenje medicinske dokumentacije i pisanje, mi to zovemo dekursu, znači svakodnevno svakog pojedinačne stvari koje ste tom pacijentu uradili. Hvala vam, doktorka. Mi sad imamo jednu kratku pauzu i onda ćemo da izbistrimo sledeće stavke. Prvo, ovim što ste rekli, protokoli i tako dalje, da li se time udaljavamo od pacijenata? Mi imamo planetu sa nekih tako 7 milijardi ljudi i niko nije isti, pa da li može da se napravi protokol koji važi za sve? Razumet ćete me na šta mislim. Drugo, koliko lekari treba da se bavi birokratijom, isto kao što pacijenti spreme pare za advokata i za operaciju, tako i oni treba sebi siroti da spreme pre toga odbranu i papirologiju da bi, ako ne daj Bože, krene po zlu. I onda moramo taj deo. Koliko imamo i možemo da imamo poverenje u privatnu praksu, da li zaista treba kada uđemo u ordinaciju i kažemo dobar dan, a ste vi stvarno hirurg, pa daj da vidimo licencu. Ma nemate izbog, morate da imate poverenje u privatnu praksu. Pa moramo, doktore, pa daj da vidimo da li imate... Pa nisu državni privatnu praksu. A i mora biti i transparentno, znači on mora imati istaknutu licencu. A da smo mi ti koji treba da kažemo da li vi uopšte imate prava na operacijonu salu, pa koliko je ona čista, pa li imate vi papir da je čista? Između nas i lekara nalazi se inspekcija i opet nekako, bar u drugom delu ćemo pokušati da stavimo pacijenti i lekare, ljudi, mi smo na istoj strani. To država zna. Mi smo stvarno na istoj strani. I radi država. I to kvalitetno radi. Za ovo, za doktore, pitajte ljude, ide od uva do uva. Isti je princip i u Nemačkoj. Ima nedruželjubivih. Doktore, ima nedruželjubivih. Nemaju koga da pitaju. Koje su ordinacije dobre, koji su doktori dobri. Doktore, mi prvi put imamo... I u državnoj i u prijatelj praksi. Ali mi prvi put dobijemo šećer. Dakle, da mi prvi put dobijemo, ne znam, aritmiju, mi prvi put. Mi smo u nebranom grozu. Ajmo, ajmo, reklamo da ću da počne. Došli smo do drugog dela emisije i kažu ovako novine prenosa. Prvo da vas upoznamo onoga ko nije, mislim da je većina Srbije upoznata. Od početka godine zdravstvena inspekcija Ministarstva zdravlja izvršila je negde oko 4000 nešto više nadzora. Nepoštovanje propisa 24 privatne zdravstvene ustanove je izrečena zabrana rada. Ne ulazim u kazne, ovo su zabrane rada.
Kako se povela ova priča i da ove statistike dođu na naslovnu stranu tako što je preminula pacijentkinja i kaže ovako, prema prvim rezultatima istrage, žena je svojom voljom dobila analgosedaciju, odnosno blaži tip anestezije kojem pacijentu s pomoću određenih lekova drži u prirodnom snu. E sad mi recite, kao advokat, da je ona rekla neću to da potpišem. Nemoj, neću, kad sam videla šta sve može da se desi u anesteziji, neću to da potpišem. Da li po zakonu ona ima i dalje pravo na operaciju? Pa ako odbije da potpiše ono što se predlaže od strane lekara, onda ti lekari to neće preduzeti. O tome, ja mislim, ja znam, znači da... ona kaže svojom voljom, pa nije to svoje, nije to moja volja. Znači, znate koliko je sam, na primjer, ima Jehovinih svedoka, koji odbijaju da primaju transfuziju, koji treba da mi se rade od transplantacije jetre do politraume, do saobraćajnih nesreća, i on potpiše ovako, ja neću da primam krvi i tako dalje. I on umre od iskrvarenja. Molim lepo, pa potpisao si. Ne možete nasilno da ga te... Ali ne može u privatnoj praksi da dođe pacijentkinje da kaže, ja hoću da me ova operacija ne boli, živimo, brate, u 21. veku. Ali čekajte, lekovi su izmišljeni za ljude, nisu za... Objasnite mi ovako, to je vrsta anestezije. Ja ću bezbolno. Ona kaže ja hoću bezbolno i hoću to da plati. To je u državnoj kući. A imate žene koja kaže ja bi volio, ja hoću da me boli zato što hoću da imam osjećaj da sam majka na taj način i da imam kontrolu i da to pamtim. A sad mi recite ovako. Ajmo sad ovako. Ova ženica, nažalost, što je stradala. Ona je mučenica, imala, nije imala prvo operaciju, po mojim informacijama. Imala je kolonoskopiju. Imala je nešto što je mogla se uraditi, što inače rade naši gastroenterolozi vrlo rado, u jednoj, da kažem, blagoj sedaciji. Znači da se čovek ne pomeri, da se slučajno, da kažem, ne nasloni na taj uređaj koji može da probije creva, pogotovo kod čoveka koji je star 70-a godina. Znači, mnogo je konformnije, elegantno je. Čovek se probudi, može posle toga da vozi kola. Znači, kao da ništa nije uređeno. Verovatno da i ta nesreća ženica nije znala da li ima neku alergiju ili nešto. Ne znamo, čućemo čemu. Ne znamo, nije to. Doktore, nije to. Nego evo recite mi, uzeli smo za primjer porođaj. Uzeli smo za primjer porođaj bezbroj medicinskih slučajeva, može da se desi isto. Iskomplikuje se porođaj. Ne idete, ne tražite epidural, neophodan je carski rez. I slože se lekari da ovo mora da ide na carski i oni vama daju papir da potpišete da idete u anesteziju. Šta ćete, da ga čitate? Čak nema ni papira. Ako je saobraćajna nesreća, spašavamo glavu. Znači, tu nema sada potpuno. Vi preuzimate svu odgovornost za pacijenta, eventualno u nekim situacijama tražite od familije da potpiše saglasnost, ali često ni familija nije to. Znači, u urgentnom centru, da vi čekate neko da saglasnost ili neko upucan. Evo, pitaću advokata. Recite mi, dete sumnja se na slepo crevo, ne može da se dijagnostikuje 100%, ali kažu, bolje je da ga otvorimo. Patnje, muke, danima, noćima. I onda daju majici papir na kojoj kažu, potpiši da ga uvedemo u totalnu. Žena, šta? Potpisuje. Pa sigurno će potpisati. A šta ako čita, ne čita, potpisaće? Ako je situacija takva da je u pitanju život deteta. I šta je preuzela na sebe i to da li će se dete iz te anestezije probuditi? Pa naravno da preuzela. Mi se zovemo donosioci odluke i preuzimači odgovornosti. Zato se razlikujemo mi, konkretno u hirurgiji, najviše kao najprominentni, jer moramo, od nas se traži da donesemo odluke. Znači, ja sam odlučio da to dete... Šta tražite od majke da potpiš? Pa od koga tražim? Od babe? Ako je osoba odrasla i svesna i ima svoje pravo na odlučivanje, onda će ona doneti odluku. Jer vi imate pravo da odlučite da nećete da se lečite. Pitam vas kao čoveka, da li je fair da tu odluku donosi majka? Ali ona ne donosi tu odluku. Da li uopšte postoji izbor? Tu je odluku doneo doktor. On je doneo odluku da to dete treba da bude operisano. I on tu svoju odluku i tu svoju, to što on misli, prenosi detetu i njegovoj majici ili ocu. I kaže, vaše dete je u takvom stanju da je njemu potrebna operacija. Da bismo njega operisali, moraju se potpisati i otac i majka. Zato što sve jedno je da li su razvedeni, da li nisu, ja sam na dečjem odeljenju na ortopediji, igrom slučaja, znači moraju se potpisati oba dva roditelja da su saglasni za operaciju koja je hladna. Ako se ne radi u urgentnom stanju, znači... A šta ako neće da potpiše? Ima izlaz. Kažu, ljudi, ja ne znam šta ovo znači, ja sam brava. Ništa, idite kući, brate. Idite kući, pa to je... Znate koliko žena umrla, neće hemioterapiju, kaže ja sebe ne mogu zamislim bez dojke.
Ne možete, nema problem, neću hemioterapiju, nema problem, potpišite ovde, nema hemioterapiju. Isto kao što je doktor Colić rekao za Jehovine svedoke. Znači, oni neće da prime krv, vi ne možete da ih naterate da prime krv. Naravno. Ja mislim da govorimo o Jehovinim svedocima ili odbijanju hemioterapije, da su to ipak i dalji izuzeci. Nisu ima koliko hoćete toga. Pa toga imate koliko hoćete. Hoću da vam kažem, nisu to uopšte izuzeci. Ima pravo da bira. Ja vam garantujem na Onkološkom institutu. Šta to onda znači? Ja sam najmanje dnevno odbijem hemoterapiju. Samo potpisivanje podrazumeva da će majci da se svest i savest više probudi. Da će reći da li dete ima neke alergije ili imalo neke probleme. Više će porazgovarati s doktorom. To nije samo potpisivanje. Znači da će informacije koje mogu detetu označe život. Drugo, možda taj roditelj je solventan ili poznaje nekog doktora Colića ili doktora Gregutinovića. Nekog od ljudi kaže, vidi, ja neću u Valjevu ili neću u Obrenovcu. Hoću da idem u Beograd ili hoću da idem u Zagreb. Ili ima ljudi kaže, ja odu u Minhen. Ok, vi naprijed napišite, vi na sobstvenu odgovornost napuštate kuću. I napušta određenu bolnicu. Pričamo o solventnima. Ja vam govorim o onima koji to nisu. Sad se da kažem doktorka, Sonja, molim vas. Pa ne govori se o novcu, to nije stvar novca. Kada se desi da takva stvar završi na sudu, taj papir gde neko potpisao uvedite mi dete u anesteziju, šta on znači? Jeste vi svesni da on kada čita ta zdravstvena stanja neko ko je frizer, ko je stolar, ko je pekar, da on ne zna šta je potpisao? On je samo to potpisao jer verio ili kao da je ne samo da potpisuje. Ja mislim se tim ljudima i objasni, bar koliko sam ja. Znači, objasni se zapravo koji sve rizici postoje od jedne takve intervencije. A uvek postoje. To je nemoguće da ne postoji. A taj neko, ako preuzme na sebe odgovornost i da kaže ne, ja to ne želim da mom detetu radite, jer se ja bojim već ostaviti tako. Takođe će biti upozorena ta osoba da ukoliko se to ne preduzme, takođe šta može da se desi? Mislim, uvek se bira od neka dva, recimo. Dva zloja. Naprosto je tako, ništa nije sigurno. Da zovete i centar za socijalni rad i razne stvari gde se procenjuje da li je taj roditelj ili staralac podoban da odluči o tome da li dete može da se operiše ili ne. Tu postoje različiti segmenti, ali svakako nikoga na silu ne možete naterati. A ovo o čemu pričamo, to je obaveštenost. Na svakom onom papiru našem, vi dole imate u skladu sa članom 28 Zakona o zdravstvenoj zaštiti pacijent obavešten. Mislim da to i gospođa advokat zna, to nije dovoljno. Vi morate da, znači, dokažete da ste ga obavestili, morate sa njim da razgovarate, kažete vaše dete će biti operisano od toga i toga. On ulazi u opštu anesteziju, može mu se dogoditi i da mu taksativno ispričate šta mu se sve može dogoditi, vi ili neki vaš saradnik. Znači da porazgovarate o svakom detalju tog sa tog spiska šta mu se može dogoditi i tek onda tražite od osobe da potpiša. Ne ad hoc, poturite mu neki papir kao da hoćete da ga prevarite. To se na taj način ne radi. Znate šta je ovde jednako zlo? Mislim, što pacijenti mogu da se dijagnostikuju koliko god žele. Sad ne govorimo, nemojte sad da delimo ljudi sad ovde, taj socijalni moment nije ovde toliko bitan, ko ima pare, ko nema. I oni što imaju su ljudi i bolih i ovi što nemaju su ljudi i bolih. Ali ovi koji imaju kažu, e sad ću svaki dan ili svaki drugi da idem na magnetnu rezonanciju ili da radim sebi laboratoriju. Pa to ne možete ni u jednoj zemlji sveta. Moji rođaci bliski, zastiga živi u Kanadi, žena hoće da uradi sebi jednom godišnju ultrazvuk. Kaže lekar, general praktičar, kaže pa ne može da reši ultrazvuk, ne treba ti to. Pa čekaj, dobro, ali ja hoću, eto, želim sebi da dozvolim luksuz više. To kod nas postoji. Ali gde je sad ta razlika? Imate ljudi koji će sumarno to da se diagnostikuju, jer su hipohondri i sad bi to mogu dozvoliti. Ali to je pitanje za vas i to je još jedno pitanje. Izvinite, samo da kažem, u ginekologu, kod nas, recimo u akušerstvu, vi u Danskoj ili u Švedskoj ili u tim zemljama, znači žena ostane trudna, porodi se, ne vidi doktora. Znači nju babica pregleda, porodi se kod kuće. Kod nas svaka trudnica smatra da je za nju neophodno da u tercijarnoj zdravstvenoj ustanovi radi ultrazvučni pregled na svaki mesec dan. I misli da je to normalno. U državi u kojoj odvajamo za zdravstvo $100 na nivou čoveka godišnje. Znači, mislim, mi imamo uvrežene neke stvari da treba da radimo u laboratoriju ili ultrazvuk ili svaki 200 nalaz magnetne rezonancije ima pozitivan patološki nalaz. Da, 199 pacijenata ima uroden nalaz sa magnetne rezonance, samo jedan od 200 ima nešto. Nemojte da vi o tome pričamo. Sedi nam ovde da imamo da pričamo. Da, pa zato, to je sledeće pitanje. Kako rade samo taj jedan ti pregleda. Imamo nekoga na vezi, to je sad pitanje. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Svi čujemo?
Čujemo vas, čujemo vas. Dobar dan, Branko iz Zrenjina. Poštovanje, Branko. Meni je pre mesec dana ustanovljeno da treba mi se ostrani desni bubreg. Znači, nosilac hepatitisa C. Od početka su znali da imam hepatitis C. Jednostavno, znači, iz mog grada preko Novog Sada kliničkog centra do VMA, niko znači ne želi da me operiše. Znači, kako mislite ne želi? Ne razumem zašto ne žele, moraju da kažu zašto ne žele. Pa jednostavno nemaju odgovor. Dobro, da li kažu da je visoko rizično, ne mogu da kažu ne želim? Pa ne, jednostavno prebacujem kod drugog lekara, šaljem od lekara do lekara. Od lekara do lekara. Evo imamo osobu iz vašeg grada koja se bavi baš vašim pitanjima, pa vi ostanite na vezi da vidimo da li može Sonja da vam pomogne. Hvala. Pa meni nije jasno, mislim, prosto mi je ne radi, još nisam imala. Čuli ste hepatitis C? Hepatitis C. Pa sad vidite, to je stvar... To nije zgodno. Ja sam sad skoro pre nedelju dana ili dve operisala pacijenta koji ima hepatitis C. Znači, zaista, mi to radimo. I evo i doktor Colić je operisao i sa HIV-om i sa hepatitisom. Svako od nas ima neku dozu zebnje za svoje zdravlje. Ali to ne znači da može da izbegne da leči nekoga ko je bolestan. Vrlo fina bi običan gospođa dolazi i pretvrši i kaže imam obe bolesti. I hepatitis i sidu. Hoćete operisati hoću. Znači, ali mi se moramo specijalno za to pripremiti, zato što je, recimo, u ortopedskoj hirurgiji, vi bušite kost, nešto kucate, krv pršti, ako stavite one naočare, onda se znojite, onda veća mogućnost postoji da se... Znači, postoji mogućnost da se povredite. Znači, hepatitis B, C, HIV, to su sve profesionalne hiruške bolesti. U prevodu radi se, tačka. Radi se, svakako da se radi, ali uz posebnu pozornost. Da kaže, prekinite da me prebacujete od lekara do lekara. Šta bih ja uradila da ga zastupam? Evo, šta bih ja uradila da ga zastupam? Ja bih podnela pismeni zahtev kod lekara za koga se kaže ili koji bi trebao to da izvrši tu intervenciju i da odgovori da li će i ako neće, zašto. Napiši mi neću i napiši zašto. Tačno. Ako to ne napiše... taj doktor odbije ili neće da ga primi. Obično se tako dešava. Zna se kome se dalje obraća. Kome? Direktor. Znači, da vidimo to. Onda ministarstvu, onda lekarskoj komori. Bolnice, naravno, jer je on odgovoran za organizaciju rada u bolnici, bilo kojoj medicinskoj ustanovi. Ako ni on neće da odgovori, imala sam svašta, tada ide lekarskoj komori, ide ministarstvo zdravlje. A koji je rok u prilike neće da odgovori? Koliko da ih čeka da odgovori? Ako je hitno, da se rok od 8 dana, 3 dana, ne bitno. I napiše u toj molbi u roku od... Tačno da se dobije odgovor. Ako neće... I to onda ide dalje, vidite. To je nešto ako već advokat. Ali mislim da je meni nevjerojatno da neko odbije. Došli smo do tog segmenta koliko nas je hipohondrije i ta žurba natrala da pređemo, da skratimo listu čekanja, evo, meni je sve gore, moram do juna da čekam operaciju, a u ostalom ovi iz državne tvrde da mi nije ništa. Privatnik, on uvek nađe nešto. On uvek nađe šta mi je i tako dalje i to dovodi do bezbroj. Izvinite, ste vi protiv privatnika? Samo da vas pitam. O čemu se radi? Ja budem privatno plastičan hirurga. Bože, sačuj. Šta imate? Bože, sačuj. Tu dolazimo, evo ga pitanje, tu dolazimo do toga da hipohondri najčešće završe kod privatnika zato što oni hoće da nam rade svaki dan ultrazvuk, oni hoće da nam rade magnetnu svakog prvog u mesecu da vidimo da li se nešto promenilo. 3D ultrazvuk, ginekološki pregled, da mi vidimo da li beba spava ili se smeje, da li trlja oči. Pa nije protiv zakoneta, šta ćete, nek ide svaki dan. Pa eto, to vas i pitam, koliko je to, koliko onda vi tako, već pričamo o vašoj, sačekajte, koliko vi onda kažete, desilo se meni, da kaže, pa nije to baš tako bezbedno, nemojte gledati to dete kao da je u realitiju. Lekar kaže, nemoj više. Koliko vi koji živite od toga imate tu moralnu, pa onda i zakonsku obavezu da kažeš čovječe nemoj više, nije ti ništa, idi kući odmori. Ako te nešto zaboli, ti se vrati. Dobro, prvo ja ne živim od toga. Prvi deo. A drugo da vam kažem... Svi vi pomalo živite od hipohondara, ajte. Dobro, nulto je hipohondri ne umiru. To je nulto. Oni koji su hrabri, oni umiru. Ili što kažu, Beganova majka nije zakukala. Ili što kažu, dok žuti, žutuju, crveni putuju. To je sad druga strana medalje. Da se vratimo na prvu stranu medalje. Pacijenti imaju pravo da porazgovaraju sa nekim ko je ekspert. Dakle, govorim pre svega za metode gde ima zračanja.
mislim na skener, i na radiologiju. Izuzimam ultrazvuk, izuzimam magnetnu rezonancu, gde nema štete. Nema štete? Nema štete, a ima štete, ja jesam. A ima još jedna metoda koja se koristi, to je pozitronska emisiona tomografija, PET sa kontrastom, koji to je radioaktivni izotop, i gama scintigrafija koja prave štetu i nju može da indikuje samo doktor. Ne može pacijent kaže, ja hoću da radim sken. Ne može da radim sken. Znači, on ne može. A molim vas, uraditi mi sken. Ja znam da ne... Ako vi hoćete, uzmete dokumentaciju ili poprično sedete, ajde, o čemu se radi? Nije suština da mu uzmete novce, nego da mu pomogate. Mnogo mu znači, gleda vas kao Boga. Nije to da će on negde da maše ili proverava. Ja često kažem, nisam sujetan. Daj da vidimo druge nalaze. Ko ti je šta napisao? Nije sporno. Neću da se ljutimo. Bar ja neću. Ja ne spadam u te, pošto sam ja, ne mogu reći, stara garda. Imam previše iskustva ili iskustva nikad dovoljno. Čitam i dalje, pratim nove stvari. I neretko u odnosu na neke tehnologije koje on preduzeo ili radio u nekom manjem mestu ili u centru koje nema iskustva, prepoznamo neku bolest. Nije jedan put da je nađena multipla skleroza, da je nađena atrofija mozga. Ja ne mogu da vam kažem ko sve nije dolazio kod nas. Ne da mi njemu nešto nađemo. To ide gotovo obavezno kod nekog advokata ili pred neki sud i to je sudsko-medicinski dokument. Na osnovu toga, ako vi nešto slažete, ima etički odbor, ima na kraju krajeva konzilijum, ima bezbroj instanci koje vas kontrolišu i kažu, vidi bre, one stalno radi neke budalaštine i klepa, kako kažu ovi na ulici, klepa pare pacijentima. To se ne radi. To je pitanje u koje vaša država, odnosno moja država ima poverenje i kaže, čekaj, ovo može da se radi, ovo ima smisla i mora stojiti za svakog nalaza. A to su oni protokoli koji su ovaj. Znači, nešto nije sigurno. Ali ne može da se radi magnetna rezonanca pre kliničkog pregleda ili pre nečega. Znači, postoji sukcesivnost. Postoji, tačno se zna, ako imamo protokol, imamo bolest, zna se šta se prvo radi. Ide prvo u primarnu praksu, pa tu se na neki način obradi, pa onda ide. U inostranstvu odete na pregled. Još poradite u magnetnu rezonanciju. Sedi kolega ovde. Kolega, znači ja sam kolegi, pitan ga, izvite, ima nešto na snimku? Znači, on ih je video milione pre toga, dužan je da kaže. On je pogledao ovako belo i kaže, a ja to ne mogu da vam kažem. U mom opisu posla. Nije da ja vama pričam šta tu ima. Ja grupišem vaše nalaze, pakujem fajl, a onda to ide kod vašeg doktora i on vam kaže, sejte, imam jednu dobru, jednu lošu vest. Jel što kaže on? Znači, to je princip po kome mora da se radi. I to je stvar protokola. To je vrlo važno da mi ovde ustanovimo. Prosto je nemoguće da svako sve zna. Znači, ja vrlo često se nekada pozovem, poznacem navoda, ljutim se na kolege, znači, pozovem, na primjer, kolega radiolog ili internist i kaže, sad sam vidio nešto unutra zvuka, ovo mora hitno se operiš. Uzmem telefona, mi izvite, sad pitam, koja sam ja specijalnost? Kaže, hirurg. Pa, tu rečenicu mora hitno da se operiše, mogu ja da izgovorim, to je moja specijalnost. Ili kad kolega hirurg dođe, daju meni pacijenti nekada EKG ili neki snimak mozga ili ne znam čega, nije bitno, on kaže, jel vidite vi ovde nešto? Reku, izvinite, ja sam, ono što sam rekao na početku emisije, mi doktori ne moramo sve da znamo, ali treba da znamo šta ne znamo. Nisam sujetan, ne kažem, izvinite, ja ne čitam EKG. Ja znam da prepoznam infarkt na njemu i urgentna stanja, jer sam to učio kao student. To ne radim danas svaki dan. Ali zato znam i nisam sujetan da kažem, izvinite, ja ovo ne znam, neka pogleda ko zna. Isto je sa snimcima. Svaki lekar će za sebe da kaže da nije sujetan. Gledajte, ja sam sujetan u odnosu na kolege koji rade nešto bolje od mene, kako smo iste struke. Ali ne mogu da budem... Sujeta nije a priori loša stvar. Sujeta nije loša stvar, nego samo neka loša sujeta. Jeste iz jedne varijante i to je opet negde pitanje za Sonju. Ako vi kažete, kako ste vi rekli i vi, kako smo sad svi u glas rekli, da, kad je ozbiljna stvar u pitanju, moraš da se raspitaš i moraš da pronađeš preporuke. Pa ja to nisam rekla, jasno. Evo, rekao je vaš kolega. Evo, vi mi kažete... Ja verujem u sistem, to je jedna preporuka. Odmah prema nalazu. Kažem, ja nisam dovoljno pametan, ali iz otorine, resimo, imam profesora Asovića. Zovemo čoveka koji je velemajstor u pomoć. Ili iz ginekologije. Ma svaka čast. Ali iz ugla pacijenta, od najprostije, evo, izabrani lekar, vi sigurno, izabrani lekar i vi u jednom momentu, ono, ne znam, niste zadovoljni. Uopšte nije bitno koje je razlog, ne primimo vas na vreme, ne izde recepte. Vi ga promenite, vama sistem to dozvoljava. A vi ste nagrabusili. Vi promenite lekara, probudi se sujeta u ovom prvom lekaru, sledeći put kada imate temperaturu, žestoku i tako dalje, dežurno lekar, tras vi kod one prve. Čekajte, šta znači sujeta za recimo gospodina Colića ili za mene? Ajde, da me izuzmem.
Ne govorimo o bolesnoj sujeti, pa imate patološke sujetu koje bolesti. Ima svoje pravo. Imate kreativnu sujetu gde ste vi ljubomorni na nečije znanje, pa kažete, ja ću da naučim se to, želim to. Daj Bože da su svi tako. Ovo je pitanje za Sonju. Dakle, i nađete, vi kažete, i ona kaže šta vam je, pa imam temperaturu, pa oborite temperaturu, dođete sutra radi vaša lekarka. Čest slučaj. Čest slučaj. Imamo mi neka prava. Zavisi šta je u pitanju. Znači, ako neko dođe i ima temperaturu koja je, ne znam, alarmantna, onda bi lekar morao da na neki način... Kaže, obratite do sutra, onda radi vaša. E sad, ako to ne proceni, onda će tako reći. Ona je procenila da to stanje nije akutno. Ona je procenila da to stanje nije opasno po pacijenta. Stanje može da se leči u običajnom terminu. E sad, ako bi se desilo da je bila dužna da proceni, da toj se osobi nešto desi u toku noći, da se utvrdi da je trebala da pogleda, da sagleda problem i ako bi po tome dali neko ko je prosečno stručan i na tom mestu mogao da prepozna da je u pitanju opasnost po život ili zdravlje te osobe, onda bi bila odgovorna za to. E sada, to je ta neka dužna pažnja koju mora da ima. Da, ali ona je svakako mora da uradi neki triježni pregled. Ako je već došlo do toga... Ma, ona je videla da je kartom prebačeno. Nije i već ima triježni pregled. Ona je već nju na neki način triježno pregledala i procenila, govorimo o tom primjeru, procenila da možda može da sačeka sutra. Ako je procenila, ako nije, onda je odgovorna, a njoj se nešto dogodilo. Naprimjer, doživjela neki šok ili, ne znam, se razvilo stanje. Ja mislim da mi svi skupa, svejedno da li smo u državnoj ili u privatnoj praksi, na neki način treba da verujemo u sistem. Mislim, ako sad počnemo da govorimo o tome da on, pa ja mislim da baš ova emisija tome služi, da verujemo i u zdravstveni i u pravosudni sistem. Pa jeste vi čuli šta se sve ovde čulo? Pa sve što smo rekli je išlo u prilog tome, po mom mišljenju. Šta mislim da svi popovi veruju u Boga? Da, da, ali... Joj, Solića, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, halo. Halo? U programu ste, izvolite. Evo ovako, ja sam sad 88 godina. Lečen sam pre 12 godina od karcinoma prostate. Imao sam hormonsku terapiju i terapiju zračenjem. Šta se dogodilo? Posle 3-4 godine dobio sam žestoke valuge. U stvari brzo, ali sam onda dobio i osteoporozu. Sa 88 godina? Osteoporozu. Nisam upozoren. Nisam upozoren da treba da povećam unos kalcijuma. Uopšte, niko mi nije rekao na onkologiji da ja moram da unesem povećan dozu unosa mreka, sedam, oni kalcijuma, oni sabrati i tako dalje. Nekako sam uspeo to da prebrodim, jer nisam upozoren na vreme, ali mi se desilo i druga stvar, da profesor kako je vodio zračenje, izgori mi naravno zračenja, ja imam opekotine na abdomenu, imam opekotine na analnom motoru i dobio sam masti da mažem, hirurzi to znaju odlično, da mažem da bi zarasta rana. Ona nikad ne bi zarasta da jer sam primenio svoju terapiju jer ja sam završio veterinarsku medicinu pa prema tome znam i sve te stvari. Dakle, to je ipak, mora da se upozori pacijent na ono šta ga čeka. Od čega treba da se brani? To je suština cele stvari. Znači, ja zadovoljen sam ja tom terapijom, sve to prošlo već 12 godina, ja više nemam posledice. Sve je to u redu, prošlo nekako, apsolutno. Hoćete, molim vas, samo da vas pitam... U odpadu hirurga, postoji jedna stvar, da 300 puta kad hirurg traži negde, radi nešto, ne bude krvni sud tamo gde treba da bude, ne bude tamo, on je pomeren kod jednog minimalnog broja ljudi, krvni sud, nervi, tako dalje. Tako da to ja neki put opravdavam. Te stvari koje se dese, koje se zovu kao greške, nisu u stvari greške, to su same devijacije prirode i tako dalje. Mogu da vas pitam? Ne, obudite na vezi. Prvo da vas pitam ponovo, vi imate 88 godina, sam ja dobro čula. Bravo, prvo vam to čestitam. Koliko ste vi upućeni da kroz proces starenja čovjek sam mora negde da koriguje i način života i apsolutno sve se menja, uključujući tu osteoporozu koja sa ili bez dijagnoze nekako dolazi sama po sebi? Mislim, to nije bolest, to je proces starenja. Imate u velikoj meri. Međutim, ja sam primenio nešto sasvim drugo, jer mi nije pomoglo. Prvo sam mislio da ja imam karcinom kičme, jer je to strašno kičma boleva.
i nedelju dana nisam ništa preduzimao, nisam sa gotova. Međutim, bode na rezgen i doktor mi kaže, služaj, ti imaš ovdje neku, jedna put je negdje, neka ti je pukla jedna pršljen, pa imaš osteoporozu. Međutim, kad sam ja to doznao, ja sam preokrenuo stvar. Letio sam se, pošteno da kažem, ljuskama kokoših jaja. U roku od nedelju dana, naravno i B vitamin, u roku od nedelju dana ja sam dobio znatno poboljšanje. I znači, ne samo da... Sad morate da nam kažete. Kole. Ne, sad morate. Morate da nam kažete šta ste radili sa ljuskama jaja. Iskičile. Eto, to je to. To su strašni bolovi. Ali sam mogo nedelju dana da ustane uopće. Iz kreveta, mjesec dana, jedno s pomoći drugoga. Pa dobro, pričamo o belim magovima sad i crnim. Ma ne, čovjek je sjajan. Kak je belo magovi i ljuska jajeta, pa nije to belima. Pa dobro, pričamo o ljuskama jajeta. Ne možete tašta koji su mjesec dana. Moramo da pričamo, sam prestala da je boli kič. Da. Dok ste vi upućeni, šta radi pacijenti? Ja znam da mnogi moji pacijenti isto kuvaju jaja. Kuvaju? Da, ljuske od jaja i to, ali to nije u domenu medicine kojom se mi bavimo i možemo da... Nije, ako jedu ljudi, pa ljudi se vraćaju tome, zato smo izvali doktorku, vraćaju se prirodnim... Ne, pa nije isključeno, mislim, mi prosto to nije u opisu posla. Kako se on vama čini se 88 godina? Meni je prilično bistar. Meni izgleda dosta, kolega veterinar izgleda dosta... Ali vi mislite da je on star, 88 godina? Pa to nije puno. Ja sam tamo htjela da vam kažem, nemojte da mu kažete da ima puno godine, jer to može da bude uvredljivo za osobu. Kako uvredljivo ste vi njega čuli, pa ja ne mogu da saberam u ovo doba dana pola. To je vaše pogrešno razmišljanje. Naša percepcija starosti je kao, ja kad sam bio mali, razmišljao sam kao neko, ima 60 godina, kao ili 50 godina. Ja i sa 40 sam mislio da je dobro. Mogu još malo više da živi, a ipak je ovaj, no živeo se, ima 60 godina. Sada, očekaj, ja imam 60 godina, imam planove tek. Mislim, hoću da kažem da se granica pomera. Čovjek 88 godina u Americi, prosječan, on tek planira da ide na Havaje ili da putuje ili da nešto šta radi. Tako su bila na panici, onda pitali šta treba da radi, kaže šta ću raditi do 100 godina. Prirodni procesi, upravo to, recimo starenje, ako se to više uopšte tako zove, moramo da nađemo sad neki politički korektan izraz za starenje. Aging, jel, dobro. Znači, ti prirodni procesi, kada se javlja osteoporoza, povišen pritisak, i tako dalje. Ovo što je čovjek sam pomenuo, da se neki krvni sud ne nalazi tamo gdje je trebao ili gdje je, mislim, trebao, gdje je kod većine ljudi i tako dalje. Ljudi uhvate, pa terite lekara za to. Jao, moja lekarka, vidite meni pritisak, meni... Da li je to može da završi na sudu? I druga stvar, pije istu terapiju poput ovog čovjeka 12 godina i nije se izlečio. I dalje ima pritisak, i dalje ujutru ustane da ga reguliše, prvo popije tabletu i tako dalje. Da li je to savjesni rad lekara? Da li on može da ode i kaže, ljudi, bre, ovo me leči 12 godina? Ja mislim da to nije pitanje za gospođa advokata. Da, to je za lekare. Ja li ja mogu da tužim, pa kad dođem kod vas? Hipertenzija je hronična bolest i leči se... Pa dobro, možda neko mogu i da tužim da mi neke pažnje. Znači, kod srpskog i engleskog pacijenta. U zemlji Srbije vi kažete pacijentu, imate to i to, treba pijeti antibiotik 7 dana. Njemu je treći dan bolje. I on kaže, neću se trujem i baca taj antibiotik, ne pije ga više. U, na primjer, nekoj civilizovanoj drugoj zemlji, doktor prepiše pacijentu neki lek, kronični, umre doktor, na primjer koji je prepisao, a ovaj pacijent nema otkomandu, on ga pije cijelo svoj život do kraja. Eto je razlika u mentalitetu. A ovdje treći dan kaže, neću se trujem, baci antibiotike, on dobije rezistenciju. Pa to svi radimo, to ste čuli vratno 1000 puta. Ja da pijem tablete, pa to je, ja nikad, mene glava pršti, ja idem na posao, radim bez veze, svoj posao, ali neću da popijem lek za glavoblju. Pa čekajte, ti si primitivan. Mislim, to se jednostavno ne radi. Možda pojede ljudsko jajete, budemo bolje, ćemo lekati. Pa ja ne mogu se bavim, mogu samo zvaničnom medicinom. Znači, neko možda jede ljudsko jajeta ili što god hoće, stvarno ne mogu sa to da opravdam. Možda je to super, stvarno. Možda ja radim te neke stvari, ali neću javno da pričam o tome. Pa i ja. Profesor mi ne dozvoljava. Pazite, vi u Americi imate najveća moda klinike za odvikavanje od zdravog života. Vi normalno čovjeku kažete, zdravo je da pije litar vode dnevno, kaže 10 puta zdravije 10 litara vode. I onda bubrezi stradaju i tako dalje. Klinika za odvikavanje od zdravog života. Od zdravog života, verujte mi, zdravog života. Ili kažete nekome, vidite ove ljudi što trče, na primjer, kažete, zdravo je trčati u našim godinama kilometara, ali 100 kilometara, pa to je 100 puta zdravije. Naravno, ode srce. Džogira, da, i imate toliko tih stvari, toliko tih primjera, da je svako preterivanje negde loše. Ja sam prepoznala neke pacijente, razmislite o takvoj klinici kod nas. Slobodno. Dakle, takve situacije gde se prosto stvar po prirodi otme kontroli, po prirodi otme kontroli, koliko vam se obraćaju pacijenti? Takvi se ne obraćaju. Ne, jel? Definitivno ne. Ovo što ste vi sada naveli, niko mi se za tako nešto nije obratio, niti to ovako u nekim razgovorima
kućnim, pa sad se neko žali, ali to je neka druga priča. Ali advokatu, meni kao advokatu se nikada nije niko javio zbog toga. A sada vas pitam i za ovu opciju. To, bila sam kod lekara, rekli su da mi nije ništa, onda sam ja otišla privatno, platila magnetnu rezonancu i kao, aha, evo ga. Dakle, ta ideja da vam neko nije dao uput, a tražili ste ga i 100 puta pre toga, imate ovaj karton, je ovakav od hipohondrije, na kraju kada pronađe šta mu je, koliko tu ima osnova za sud? Zavisi šta je. Šta je u pitanju. Zavisi šta je u pitanju. Ja sam imala slučaj da se čovek tako od nemila do nedraga, pa nije ti ništa, pa idi ovamo, idi onamo. Na kraju su ga pitali posle godinu dana gde si bio do sada. E, to! To je onda. Ali to nije retko. To nije retko. Ili ima tu materijala za sud? Naravno da ima. Ali onda se prikuplja kompletna ta medicinska dokumentacija, znači koju svaki pacijent ima pravo da dobije već po zakonu o pravima pacijenata. Znači, od početka do kraja, u zdravstvenom kartonu apsolutno sve šta je urađeno, kada je urađeno, koje analize, pa se onda procenjuje da li je bilo ili nije bilo uslova da se to ranije prepozna. Kako se zakonski tretira najtiši ubica, to su liste čekanja? Ako se nekome stanje pogoršalo u periodu čekanja analize, primanja lekara, a to bude 4, 5, 6 i više meseci, ko je onda odgovoran? Pre svega, liste čekanja su za te skupe medicinske procedure, snimanja, MRI, CT-a i tako dalje. Lista čekanja je za pregled hormona. Ali to nije lista čekanja. Za endokrinologa, znate koliko su čekanja? Nisu urgentna stanja. Samo urgentna stanja. A šta ako u tom periodu postane urgentna? Onda mora biti primjen. Onda mora biti primjen. Ako postane urgentna. Mora biti primjen pacijent. Ako je nešto urgentno, mora. A čekite, nema li nikakav čekaj. Samo ne funkcioniše. Čak i solidno funkcioniše. Ama kod nas i funkcioniše. Ja ne znam, kad se priča o listama čekanja, liste čekanja su upravo ovako za neka hronična stanja, odnosno stanja, gde može da čeka. Vrlo su pod kontrolom. I ako se nešto akutizira, odnosno dođe do situacije da se nešto pogoršava rapidno, neočekivano, brzo, nisam još čuo, ja bar nisam imao u praksi, da taj nije došao do pregleda koji treba. Dakle, za to služe urgentni centar i funkcioniše. Druga je stvar što pola Srbije hoće da dođe u urgentni centar preko veze i bez uputa. Pa zaguše ljude tamo. To je sad druga stvar. Ali da vam kažem, te liste čekanja su malo i priča, čarlama, diže se dreka ovamo, onamo. Da postoje, postoje. Postoje liste čekanja na onkologiji. Znači neki red, prema redu hitnosti, odnosno koliko brzo može da bude, to kontroliše vrhovni šef, odnosno direktor, kontroliše i načelnike odeljenja. Ako se desi da neko odustane, ode negde i ne daj Bože umre, to mesto pozovu čoveka i čovek dolazi i dobije krevet, odnosno lečenje koje treba dobije. Znači, i vrlo se vodi računa ko ima prioritet. Tu veze nema. Zaista možete proveriti. Znači, vrlo je vrlo pod kontrolom. Znači, stavljeno je veze, recimo, isto tako, ne mogu da prođu na što se tiče pregleda PET-a, pozitronske emisione tomografije, kod magnetne rezonance, postoje liste čekanja, čoveka boli kičma. Pa dobro, ali boli ga kičma ne znam koliko. Pa nije uspio da izleči, ali nije akutna diskus hernija da je njemu palo stopalo. Ako mu je palo stopalo, on se prima na kliniku, dobija preglede, odnosno dobija preglede koji treba. Znate šta, doktore, sad šalu na stranu, zatvoreni su 24 zdravstvene ustanove u Srbiji, izgubile su dozvolu za rad, upravo zbog nepoštovanja svih tih koji nešto kontrolišu. Ljudi umiru, svaki godin imamo neki, ili ne znam, da li je slepo crevo, da li je čukalj, da li je kolonoskopija, svaki godine po još neki bizaran slučaj smrti iz potpuno besmislenih razloga. Sigurna sam da ste, doktorka, u pravu da je to mnogo manje nego u Nemačkoj. Ne, nisam ja rekla da je mnogo manje, nego sam rekla da mi ni ne vodimo te protokole komplikacije. Nemamo to, niti o njima pričamo. Kod nas je još uvek na nivou struke se komplikacije zataškavaju i o njima se ne govori. Mislim da bi trebalo o svakoj komplikaciji koja se dogodi u lečenju ili krene u nekom pravcu, o tome govoriti, razgovarati na kongresima, da se o tome priča i da se spreče mogući novi nastanci, novi grešaka. Ali vi shvatate da u toj opciji neko od lekara mora da preuzme odgovornost da bi se, znači, kod lekara tog i tog je umrla žena zbog kolonoskopije. Ili kod anestezijologa zbog kolonoskopije se nije probudila. Ali ona nije umrla zbog kolonoskopije i zbog lekara. Znači, mi ne znamo, mi sad govorimo, znači, taj čovjek, evo, sad sam čula od vas da nije imao licencu, čak i to ne mora da znači da on nije stručan bio. On je imao neki administrativni problem. On nije da nije doktor.
On je anestezijolog ili šta je, nego nešto nije obnovio licencu. Nema, to je sigurno veliki propust i ustanovi i njega. Ali možda to nije uzrok smrti te žene. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Hvala, dobar dan, želim. Izvolite, u programu ste, dobar dan. Hvala najlepše, želim sad vas pozdravim i da pozdravim temu koju ste otvorili. Ono što želim da kažem, mi stavite zajedno od sada, ako je to važno, ono što želim da kažem jeste da ne želim da, nekako mi je čudno sve ovo, da li je neko kriv, zašto je kriv i da li neko, da se to prozivanje traženje krivaca kod nas, to nekad se onako skloni malo, jel da je uvijek neki mora neko da nam bude kriv, da. Sada, ovako, ono što bih ja rekla, jeste, kad smo pitanje, to je mi pacijenti, tako kažem i doktori, taj odnos, da mi kao pacijenti, odnosno građani, svi mi doktori su pacijenti u nekim momentima, da vidimo kako mi odnosimo prema sebi, prema svom životu, našem života, prema svom telu. Da li znamo da puštujemo svoje telo, njegove signale, što nama naše telo govori. Mislim, jednostavno, zaista... Pa, da li bi vi to slušali više nego doktora? Nije pružena usluga, tužiti, kriviti, ići dalje, sve to, mi svakako to radimo. Da li bi vi pre slušali vaše telo ili doktora? Molim? Da li bi radije pre poslušali vaše telo ili doktora? Znate, i jedno i drugo. Pa nije baš zgodno. Zato što je moje telo, s poštovanjem želim da se odnosim i odnosim se prema svom telu. Također, ako dođe do nečega, a dolazilo i dolazi, odem kod doktora i također, naravno, slušam, naravno, kako ne bih saslušao ono što mi doktor postavio, kaže, ali pre svega gledam šta ja mogu da uradim za sebe, šta mogu da svoje telo da uradim, ono me nosi, ja imam 57 godina. Znate šta, godina. Doktorka Simić Babić je upravo tu da bi zaključila tu priču, da nam objasni kako da ne dođemo kod lekara, a kamo li da razmišljamo na kraju o lekarskim greškama, a najmanje o advokatima, jer se najčešće i potežu u smrtnim slučajevima, nažalost, ili nekim većim hendikepom, posle neke jače intervencije. Vi kažete da se naša, da se naše zdravstvo obrnulo naopako. Nama je sad potreban advokat ili što kaže dr. Colić, da spremimo pare za advokata i za lekara. Prvo za advokata, pa za lekara. Jedno i drugo. Zdravlje je u našim rukama. To kaže se na svetskom nivou. Ne kažem ja to na pamet. Neki moj nastup na televiziji od 40. minuta o zdravlju u 21. veku naša televizija dala satelitski. Da li mi verujete, ja ne kvališem sebe. Mislim, ja ni političar, ne strana zvezda. Ljudi sa drugih kontinenta su shvatili zove, čak danas jutros iz Floride, naš čovek, hoće sa majkom da dođe. Jer je čuo da smo tu pomogli njegove tetke iz Kraljeva koja je imala elefantijazis noge. Klasična medicina rekla ne može, pa i ne pokušale, molim vas. Sintetika je i šupljeg u pradu. Klasična medicina u 21. veku je i šupljeg u pradu. Znate kod u najviše strada? Pa jetra. Ja mislim da je nedopustivo da to kažete. Sad ću da vam kažem. Ja ću... Klasična medicina je presipanje šupljeg u brazu. Pa to je to stvarno. To je nonsens. Ja ne bih volila da se... Mogu da završim. Ne govorim na pamet. Ja ne govorim na pamet. Ja sam tu 20 godina. I znam, javljaju se ljudi koji su prošli sve to što ste vi sad pričali. I naši su izraz. Pa se... Svetski onkolozi kažu. Ja se moram... Kaže ovako, da... Ono što otkriva misteriozna vrata našeg zdravlja, bolesti, dugovečnosti, fizičke spremnosti, emotivne snage, šta to sve otvara, znači preventivno, to je pregled žive kapi krvi iz jagodice prsta. Samo pola sata ste gledali, posle pola sata ta živa kap krvi se suši na vazduhu, to je ono mrtvo što nađemo u laboratoriju i tako dalje. U 92. ja znam za to, je naučna metoda, na osnovu onoga što se nađe, a šta je prednost u odnosu na sve ovo što smo pričali, pokaže problem u ćeliji. Nauka kaže, ma ćeliju pomogli, nju na hrani, svetska nauka. Dajte da pričamo argumentama, nemojte svetska nauka. Argumentama, evo dođite. Nemojte sad, nismo mi uopšte praksa ovdje. Čekaj da vam kažem. Svi ljudi se bave tim holističkim pristupima, različite vrste. Sad, dobro, to su nike da vidimo da naučimo. Dajte nam ko se bavi tim, neki stručni rad. Lekariću, imaju, gledamo kao se bavi tim. Ja sam bio na Tibetu i ovdje kod tibetanske doktorke, ona ćuti. I ja krenu nešto da ih kažem. Ona kaže, izvinite, ovde pacijent ne progovara ništa. Ja sam doktor koji vas posmatram, izmerim nekoliko pulsa i kažem, vas boli glava ili vas boli stomak ili nešto. I nema nasleđivanja, nema škole. Neko se rodio da bude doktor ili se nije rodio da bude doktor. Ali umire od svega što je hiruški.
Zato što nema ko da prenese znanje. Ali recimo, u nekim zemljama vi možete na nivou socijalnog osiguranja da birate da li ćete se lečiti tradicionalno. Ne, da bir, a ne, ne govorimo o privatnoj državi, nego da li ćete se bavite tradicionalnom medicinom ili klasičnom medicinom da se lečite. Nema klasične medicine i ovo ostalo. Pa ćemo onda da kažemo da li bar isto podleže odgovornosti, zakonskoj odgovornosti. Samo pustimo doktorku da završi. Da, svakako, ali ja samo sam htjela da odbrani malo zapadnu medicinu. Nema zapadna, ima medicina i tačka. Opšta, na moma globalna. Isti problemi koje nalazimo ovdje kod nas ljudi što se javljaju, isti su problemi, ovaj što je ovaj u Floridi, iz Nemačke, iz Italije. Pa znate što je rekli, strsta gospođa. Kaže, dao sam 2-3 hiljade evra ovim rimskim specijalistima, ali nisam došla do zdravlja. Niko je nije pitao unuta o njenom imunitetu. Gospođa, mogu li ja vama nešto da kažem? Meni se ti što to propovedaju i govore, dolaze kod mene krišom, subotom, popodne ili uveče. Kad ja kažem, je li ono ćelija i ono što objašnjavaš, kažem, čekaj, pusti, to je tamo za narod. Ja sam došao kod tebe na pregled. A kažu i obrnuto. Kažu da vi isto čekate red kod drugih naroda. Evo, doktor Čović je bio na Tibetu. Možda će da ide. I za vas isto kažu da stojite tamo subotom uveče kad se završava, pa čekate. Ali ne znam da li to ličenje podliže. Evo, reći ću vam, doktor Bogdan Todorov. Slušajte me dobro. Doktor Bogdan Todorov. Izvinite, kolegice, samo da pitam da li to vaše ličenje podliže, recimo, eventualno je lekar koji leže. Pa to medicinom kojom se vi bavite, da li ako pogrešite, imate sudsku odgovornost. Kod tog lika, kod tog narodnog. Zdravim već prozvojte, ima naš peč. Ministarstvo zdravlja, ministarstvo pravde. Išao kod njega polopticu da leči rata staka. Pa dobro. I izleči. I izleči. Ne možemo vas u vas. Ne možemo vas u vas. Pitanje za sad. Loptice, zlu ne treba. Svjetsko prvenstvo. Zlu ne treba. Polovina loptice. Nemoj, ti bi Bogdana sad. Sonja, molim se. Tu smo došli do još jednog od ključnih pitanja. Baš zato što nam je nedostupno ovo što ste vi pomenuli u par navrata i što ste vi primetili i bogati i siromašan i boli i razbolava i hoće zdravlje. Međutim, nama je određeni centri svetski kojima mi možda i verujemo, kad se raspitamo, pa saznamo to se leči u Minhenu, pa Rusi su najbolji u tom i zato nemamo para, mi odlazimo kod narodnih lekara, nekada jesmo, nekada nismo. A za njih imamo para? Ili oni leče džabe? Ja, oni kažu daj koliko daš. Da, daj koliko daš. Kad je u pitanju novac, moram da kažem da jedan dinar u preventivi vredi kao 1000 dinara u kurativi. Pa molim lepo. E, zato mi je puno čanik. Ne dajem nas. Da bolestan čovek pošta 100 puta više od zdravog. Dakle, Sonja, molim vas, da li mi možemo da odemo sa tim papirima da kažemo, ej, žena je rekla u emisiji, pisao je članak, platila je reklamu u kojoj kaže lečim rak. Ja sam u Crnoj Gori videla bilbord na kom piše uspešno lečimo rak, pa tri tačke. Ja bih hapsio to. Pa to je za hapšenje. Pa vi bi. Ja njih ne mogu da tužim. Mi odamo i damo gro para tim klinikama, bakama, travarima, ne znam. Ja mi se ne izlečimo i odemo na sud i ovi kažu po ko te tera. Je li tako kod nas? Vidite, to je po meni nadrilekarstvo. Znači, ako neko tako leči i se reklamira, s druge strane, problem je države. Da li je tu u Crnoj Gori ili u Srbiji? Ma kako je moguće se reklamirati ako neko i da leči, a da država apsolutno ne reaguje? Mogu ja onda ako kupim kremu koji se na televiziji reaguje? Zašto reklamiranje lekar uopšte ne sme da se reklamira kao i advokat? Znači, vi ne smete da se reklamirate, to je za izbacivanje iz komore. Čekajte, ali ako ja kupim, ali vidite koliko ste prema tom narodu. Vidite kako ste prema tom narodom i tom bilbordu. A sa druge strane, ako kupim u apoteci... Ne, ja kažem reklamiranje bilo koga. Znači, ja kao doktor ne smijem da stavim, da kažem, ja sam Vesna Jovanović, ja sam ortoped, ja lečim, super, dođite kod mene. To je nedopustivo. Ne može to, to ne sme, zakonski je zabranjeno da reklamiraš, da pružaš usluge. Ti kao... Čovek kao doktor. A proizvode doktorka, namaži ovo pa će da te prođe. I to je zabranjeno. Ma gde je zabranjeno, šta je s vama? Ja kupim tu kremu, plati mi 1500 dinara. To kao pomadu, neku kaže, to je pomoćno lekovito sredstvo. On nije da lek. To su mi zato lek. Dobro, ja nisam završila. To nije lek. Ajde, ajde, ajde. Naše ministarstvo zdravlja, pogledajte na sajtu.
Ministarstvo pravde, zakon, sve štiti što radimo, jer je to nauka iza toga svetska. Ministarstvo nauke jako mi se dopalo pre do 10 godina. Da li su, evo, nije proglasno, jaka reč, pedijatrima. Mi sve više imamo decu sa lošim razvojem, to znači ne samo autističnu decu, dobro, to u mom detinjstvu nije bilo, mnogi su i promene, naravno, globalno, da se i dijagnoza i terapija dece sa poremećenim razvojem počne sa pregledom žive kapi krvi. Evo, naše ministarstvo, na govorim tu. Drugo, sve ovo, osim našeg, ne samo u Srbiji, mi smo bili 30. Srbija, to je 97. godine, a pogledajte, 29. april 1997. Pa ne bi ja tu poverila da nisam videla ko stoji iza toga. Sve zemlje Evropske unije, pečat Evropske unije, sve zemlje Evropske unije, i Nemačka, i Švedska, i sve zemlje Evropske unije, isti pečat. Ministarstvo zdravlja, ministarstvo pravde, zakon, sve štiti što je najdragocenije za čovjeka, to je zdravlje, a ne lečenje bolesti. Zato vam govorim da ja sam se ovde našla. Baš, pa dobro, vi ste takođe doktori, vi lečite. Nauke, znači, tri najjača, pa ste u državnoj službi, u državi, šta može biti jače od tri ministarstva? Ne, ali ja vas pitam, meni ste vi dragi, nisam mislila da, nemojte da mi zamerite. Samo se ne reklamira. Da li se vi bavite medicinom, da li sa licencom, da li radite... Nauka se ne reklamiramo se nigde. Ne, ne pitam da se ne reklamira se. Ja se bavim zdravljem 21. godine. Ali imate licencu prvo lično. I radite sa licencu. Pa jeste čuli da sve ovo, šta ovo sve? Jeste za vakcinaciju ili protiv? Lično, da vam kažem, znate, mogu sam da kažem... Da li ste već odgovor? Da li ste već odgovor? To je isto pitanje kao da li ste zakonsku bombu ili protiv. Znate šta me nosi? Polako. Šta me vodi? Pa nisam ja prepametila. Pasek, šta je rekao pasek? Znam, ali ne smete tako. Nije važan virus i pasek. Ovo je vreme za reklame. Moramo da uđemo u finalu. Moramo da uđemo u finalu. Molim reklame i onda idemo ka zaključku. Dakle, ja moram da iščitam prosto da bi znali kako da zaključimo. Dakle, zatvorene su 24 klinike. Hubala sam. 24 klinike su privatne. Privatne. Doktore, privatne. A sad ću ukratko da kažem. Ukratko ću da kažem. Ovako. Smrt maloletnog Radenka 8 godina. Inspekcija u bolnici u Loznici otkrila ove propuste. Lista. Pa onda, to je dečak kojem je bila polomljena ruka, umro je od tri bakterije. 18-mesečna devojčica Sara Marković preminula na dečijem odeljenju Vranjske bolnice. Pa onda... Nemojte da se ne zna zaključak. Ne, ne, govorim državne. Da ne bude zatvorene privatne državne. Ovo je dečak malo pre. Znači, vi ste sad rekli, ali ne zna se zbog čega je tačno umro. Ruka mu je trunula u gipsu zbog tri bakterije koje su ga jela. Ma nije tačno, kada sud unese odluku, tada je to pravo znamo. Nema suda, zato je advokat tu, to su višegodišnji procesi. Ali kako nema suda? Ne, evo, ajmo onda ovako, 18-mesečna Sara Marković preminula na dečijem odeljenju Vranjske bolnice. Zbog lekarske greške, šta? Najavljena tužba, tako se nije, samo sudski epilog. Kada se završi ta... Četvorogodišnja Dijana Marinković iz sela Ćukovac preminula na dečijem odeljenju isto Vranjske bolnice. Obdukcija utvrđeno da je umrla zbog gušenja koje je bilo posledica jake upale grla. Sudski epilog ili ne epilog, dete nije lečeno adekvatno. Jelica Radović preminula nakon operacije čukljeva, epska operacija, epsko zatvaranje klinike, zbog čukljeva umrla žena. Ljiljana Arambašić, 18, sepsa, nastala usled neadekvatnog lečenja zapaljenja creva. Tu su došle presude dve godine, po dve godine zatvora za tri lekara. Trudnica porodila se u Inđiji, takođe preminula i tako dalje. Još jednom, ja ću samo ovo da kažem i neću više da pričam. Znači, vi ste tu iščitali čitav niz užasnih završetaka lečenja. To su naslovi iz novina. Još jednom kažem, znači, loš ishod lečenja, svejedno da li je smrtni ili nezadovoljavajući ishod lečenja, a priori ne znači lekarska greška. Znači, lekarska greška mora da bude loš ishod lečenja ili neobaveštenost u korelaciji sa činjenjem ili nečinjenjem. Znači, sa ponašanjem kontra pravila struke. Znači, sve ovo daleko je od sudskog epiloga, znači, ti su procesi uvek tanani, uvek su osetljivi, javnost je osetljiva, porodica je osetljiva, struka je osetljiva. Znači, ne možemo da pričamo senzacionalistički. Jeste to strašno? A nismo protiv odgovornosti lekara. Ja najmanje jesam. To ste rekli, to ste jasno. Ja i kao rekao, ja jasno. Evo, svi lekari su rekli nismo, čak ste vi ste bili prilično strogi po tom pitanju. 1000 dobrih operacija i 1001 ima da odgovaraš.
isto kao što ste vi dali dobru polevu, hiljadu puta dobro vodiš ili voziš, hiljadu prvi put ubiješ nekoga, doviđenja. E sad, ja završno reč dajem vama. U sudskoj praksi, ko više podleže zakonu, državna ili privatna praksa? Ja imam više državnih. Više državnih? Medicinskih državnih, da. Ustanova u kojima se dešavaju druge stvari, u kojima se dešavaju smrtni ishodi i u kojima ja duboko sam uverena. Znači, kada krenem u neki postupak, ja moram biti duboko uverena. A naravno, savjetujem se i sa lekarima koji mogu da mi ukažu šta u toj medicinskoj dokumentaciji, koju naravno prethodno pribavljam, šta je to što je bio onaj klik zbog čega se tom čoveku to desilo. Da li možemo da zaključimo da smo bezbedniji kod privatnika? Ja mislim da podjednako, mislim čak da je državna medicinska ustanova više odgovorna, jer kod njih upravo dolaze oni koji su problematični, kod kojih treba zapravo da se multidisciplinarno priđe tom lekaru. Jedino državne ustanove to mogu i da rade, naročito medicinske ustanove na tercijarnom nivou. A ja sam, posmatrajući, gledajući, radeći svoje predmete, videla da ima jako puno propusta koji ne bi smeli da se dese u takvim ustanovima. Je li odgovoran neki za propuste besmrtnog ishoda? Besmrtnog ishoda ne vidim razloga, idemo na naknadu štete, samo ukoliko je to. Što je s vama, doktorka, pa kad je kasno i kad je smrtni, moramo pre toga to da... E, ali, kada je smrt... Šta, goni ću te iz groba? Ne, kako mislite? Da li postoji opcija da neko sudski odgovara za nešto što nisam umro, ali mi nije bolje? Može da odgovara, kako da ne? Upravo je to, to je isto. Ma ja imam takvi slučaj koliko hoćete. To je ono čemu sam pričao nas ovdje u tome. Ali to je normalno. Pa čekajte, dođe žena koja hoće da se smanji grudi, a posle toga sa njenom mužu to ne dopadne, a onda bi ona da se to vrati na staro, pa onda tuži meni. Pa sam ja kriv. Pa ne bih ja tako banalizovala. Ako je to tu, onda je to potpuno bez praksi. Ja takve predmete ne imam. Ja sam naravno to u ovoj knjizi ima mnogo anegdota na tu temu. Verujte mi da toga toliko ima. Da je to potpuno nevjerovatno. Za mene je nevjerovatno. Lepota je harmonija duha i tela. Ja ću tako da završim emisiju. Kaže Colić, tajne estetske hirurgije, kaže da ovde ima dosta krvi, ali koliko ima krvi, toliko ima i humora. Sviđa mi se ta kombinacija, doktor. Hvala. Moram da vam priznam. Hvala vam puno što ste... Ja ne bih delio državno i privatno. Govorio bih o dobrim doktorima, o vrhunskim... I s druge strane, loši doktori ili doktori koji imaju malu praksu. Vi ste više puta rekli nešto što će naši gledalci najvjerovatnije da zapamte iz ove emisije, a to je raspitaj se. Raspitaj se da li je to Google, komšija, lekar iz doma zdravlja, što kaže Sonja, da li je to, raspitajte se ljudi. A dogodi se i da se neko raspita, pa se dogodi na kraju nešto. Neki od tih slučajeva o kojima ste vi čitali, ljudi su se raspitivali, birali najbolje, pa im se ipak dogodilo nešto što nisu želi. Znači... Sastavno, sistra umirali, pa nešto. Pa, molim vas, zato što ja mislim, nisam baš... Pazite, kad uzimate kredit u banci, niko ne čita smisao. Prijatelji ove emisije su i dalje Medela Herebovas u nastavku programa Telemaster Ana Đukića. Mi se vidimo sutra sa jednom težom i bojim se ozbiljnijom temom obzirom da je u pitanju otvorena rana ovog sadašnjeg sistema. Vidimo se sutra u 3.15, a do tada ostanite u Skepi. Ja pomislila otvorena rana.